Dobro večer, drugari, dobrodošli na moj kanal, poštovanje, kako se radite, nadam se da ste dobro, naravno, preupotrebe protrljati više puta, da se sva energija sjuri u ruke, dođi mi zemljač, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs, na trovo.live, također dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, kontaktirajte me na tasevdenet.hotmail.com, da napravimo saradnju. Hvala ti, hvala za sve, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čik, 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 pogodi, sunce ti poljubim, evo me, moji stari drugovi, hvala puno svima, za sve i na svemu što dolazite na moj kanal, pratite moj rad, što ste mi donirali novac, što smo napravili saradnju, što delite moje kanale, što gledate moje klipove, hvala ti, hvala za sve, nadam se da će ovaj kanal, što kažu u budućnosti, mnogo više ljudi, klijenata, saradnika, followera, pratitelji i tako dalje, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca. Također, pozdrav za naša druga Lepomira. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Čekaj, stani, pozdrav za naše drugare iz Media Planeta. Također, ako želite da pogledate, ide naručiti, naravno, mediaplanet.co.rs. Pozdrav, ima i 1000 proizvoda za dečicu, da kupite vašem detetu nešto ili da poklonite, da kažemo, prijatelje, rodbine i tako dalje. Pozdrav za Media Planet. Također, pozdrav za naše drugare Foodex. Dođi zemljače, vodit ću te na more. Ako želite da idete na more, reku, planinu, dobiđete pola Evrope, javite se meni, ja ću da spojim sa Foodexom. Ljudi rade to 30 godina, kako se zove, pozdrav za volanom i pored volana, samo desnom stranom. Svako dobro, pivo, pivo. Čekaj, stani polako, čekaj, stani, ovdje neko nešto napisao. Čekaj, stani, ovdje nešto napisao, ovaj zemljak. Čekaj, stani, ono, znaš, da radi metle, čisto, znaš, neke pozicije, ajmo da vidjeti. Ne, nemojte baciti magije, nemojte baciti ništa, desi Aleksandar Ned, je došao kanal, Miloš došao kanal, Rudnjak došao kanal i tako dalje. Čuvajte sve za ponedjeljak. Dobro večer svima, dobro došli na moj kanal, a startite samo ovako, dimba, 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 takvi me takvi, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, izvini, ima pravda pevam, u Novom Sadu, ostani kraj mene, danas je sat vremena, partija na minut. U pola deset imam čas, moram da radim zemljače kao dragstor zemljače, samo čuješ da, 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 čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, eno dole u kafani, moji drugovi, čekaj, stani, ja namestim tašno mašni kravatu, vino piju i pevaju, mene čekaju. Da, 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 pozdrav, pozdrav svima, za sve ljude, poput mene, stani, zoladnalo su ti podim, pozdrav, zve si zemljače, kako si zemljače, čekaj, stani, moram da znaš, tašna mašni kravata, ajde vidimo neke pozicije, ume samo da se dere, došao kao, te si zemljače, ume samo da se dere, ume samo da se dere, mogao sam igrati fudbal u Realu, ja sam završio na YouTube kanalu, e, moj Dene, ko se s nama druži, život mu je duži. Šta ti je, deki, pola deset? Čas, zemljače, čas! Moram da radim, zemljače. Moram da radim kao dragster, moram da radim. Učenici, novinari, fanovi, i tako dalje, i tako dalje. Čekaj, stavim što imate od cokova. Pivo! Ali danas sam, da kažem, radio kao dragster, moram malo da odmerim, zemljače. Svaki dan stream, 3-4 sata. Čekaj, stani, polako, takni me, takni, polako se primakni. I se samo čuješ, nemojte mi zamjeriti promo koji sam samo čuješ, pa nemojte, mora da grmi, jednostavno mora da grmi. D, V, W, M je došlo, došlo, došla je već, kak god. Dobro večer, kako si, što radiš, nema te da se vratiš. Čekaj, stani da vidimo, znači rekao sam, na minut. Da vidimo, nismo igrali davno, bukvalno nedelju dana nisam igrao na minut. Kako se to igra, sunce ti poljubim, zaboravio sam. Zaboravio sam, kako se to igra, zemljač, čekaj, stani da pratavljam. Pitaj, da, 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 da. Ne može, ne može, zemljače, to ne može, to ne može, to ne može, to ne može, zemljače, ne može to da se radi prepodne, čekaj, se ne pratavljam, ajmo, da vidimo, na minut, znači, parti na minut, malo, da kažemo, više ću da obratim pažnju na tablu, nego na chat, nemojte mi zameriti, da vidimo neke pozicije, šta ljudi igraju, kako igraju, znači, stream, sat vremena, i moram da brišem, pa ćemo sutra, ili već preksutra, da radi, radi, cofa, tri, došao, nikada, gde si, zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, doktore, doktore, ajde reci šta mi je zaljubljena glava, ajde vidimo prijatelju, neke pozicije, kreće sad vremena klasičnom sajđijet,
Ruši zastavić, jedno da bude, ruši.com zemljač, pa jedno ne mogu da dobijem na vreme, zemljač, FB Čes, dok ne počne samo da pitam, gde su Veljanovi, pozdrav zemljače, pozdrav, pozdrav za sve ljude, čekaj stani kako beš ide, zaboravio sam, kako se igra na minut je, kako prvi sruši zastavić, o, klasično sajđio, ajmo zemljače, sviraj početak, sudce ti poljubim sudisko, sad si našo da sviraš, meni dobiješ oplate, nevjerovatne, ovo, otvaranje boleta je 66-67-67, to smo se složili, to smo se složili, deki otvaranje na bolet, partija na minut, znači bolet je partija na 1 minut, E6-D6, skakač SM, skakač D7, B6, LB7 i tako dalje, pa naravno i to 200 poteza vrti samo gore dole, Fića je došao kao, gde si zemljač, čekaj stani da vidim, da vidimo od do, šta se igra, kad se igra, ajde stavit ćemo 100, vidiš da niko neće da igra sa mnom zemljač, vidiš da niko neće da igra protiv mene, zemljač, navali na korne zastavicu, odmah si, čuti, ajde zemljač, ajde sudija, ajde sudija, sviraj nešto, bacimo neku particu, hvala vam puno, nemojte bacati drvo i kamenje, ovako vas molim, čuvajte za ponedeljak, ako nije problem, znači čuvajte za ponedeljak, ako nije problem, da, dođi kod neke ja zemljače, čekaj, stani da popravim tašnu, mašnu, kravatu, fen, papilotne, Češalj, sve da spremiš. Nema nikog, brate. Vidi ovo, et. Vidi ovo, et. Nemam s kim da igram. E, moj DNA, et. Da li moguće, niko neće da igra protiv mene. Zemljač, mora se žalim, ne vredi, et. Ne znam šta ti kažem. Eno, dole, u kafani. Deki, uđi u bulet arena ako ima. Ma ne, pa de, to će traje 3 sata onda. Vini, moram da brišem. Moram da brišem, sunce ti poljubi, moram da brišem. Moram da radim, zemljače sam. Radim. Radim u rudniku. Kaže, neko je skoro pitao, čime se ti bavi zemljače? Ujutru, kokanje, kokica, uhrez Mihajlovoj, a uveče, demontažno montažnim radovima. Kao što možda vidiš, to smo se složili. Joj, lepa, svaka je lepa, good game sad, dođi kod neke. Šta je ovo, nema nikog je. Pa ljudi, šta je ovo, et? Ajde da bacimo. Evo ga moj malini magarinjo, kako se smije moj malini magarinjo? Njih, moj malini magarinje. Deki, gde su ti drugovi? Evo ih, brate, 1000 na streamu, et. Bukvalno 1000 na streamu, et. Ujutru kokanje kokice, uveče jedem te kokice, upali malo na 3 minuta, sat vremena. Ne, ne, to ćemo sutra ili prek sutra, znaš. Da se zagrajemo pred Title Tuesday. I tako dalje, i tako dalje. Moram malo da vidimo, znaš, kako radi ruka, razumeš. Moram malo, znaš, da vidimo, znaš, da bude ruka spremna za metlo, ako bude trebalo. Ovde vežbamo kojom brzinom mogu metlu, što se kaže, da upotrebim je. Dževad i tako dalje su došli kao, gde si zemljač? Čak i stani, moram da popravim tašnu, mašnu i kravatu. Da li je moguće, nema nikog je. Ljudi, pa šta je ovo, ljudi, nema nikog. Čekaj, stani, izađi na 5 minuta. Čekaj, stani, izađi na 5 minuta. Vidi ovo, et, niko neće da igra sam. Pa idem, pa evo, ušao sam, odlazim, et. Ivanius je došao kao, da si zemljač. Čekaj, stani, napadaj me sa svih strana, et. Nekad te neko zove fanova na minuta, da rete, tko zna da igra, et. Pa može i to da igramo, nije problem. Ja sam za, et. Ja sam za. Pa može, vratit, ja ne vratit, ma tere vozi dalje, et. Takni me, takni, u Novom Sadu, u Novom Sadu, he he, ostani kraj mene. Čekaj, stani polako, napadaj me sa svih strana, sunce ti poljubim, nitske, i došao kao, 24, došao kao, 10 zemljače. Vidi ovo, nema nikog, jete. Da li je ovo moguće, vrati? B3XX je došao kao, da li je moguće da nema nikog, sunce ti poljubim, jete. Šta je, pa nemojte zemljače. Da li je moguće ovo? Ovo je da sam nekom pričao, ne bih mi verao. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi. Da niko neće da bacimo partijicu šaha. Opa, welcome to Dreamstar, good gamestar, čak i stani jedan partij na minut, prebacivke preko Ibarske, drži vodu i tako dalje, sistemi, burgije, čak i stani, de, čak i stani polako, vidiš da čovek reši da me vodi na more, vodi ću te na more, čak i stani ovde, čak i stani sedem F4 u tikvu, tako je prijatelj, grčići Milenka, čak i stani razvuci pitu, F4, F5, možda, gric, čekaj, stani da pojedemo celu tablu, et. Prijatelji, koji su naši ovde? Prijatelju moj, koji su ti cipalice broje? Čekaj, stani ovde, et. Čekaj, stani tamo, ostaće ti slab. Čekaj, stani, izvini. Oprosti, izvini. Moram da se grčiće mi lenka. Ja četiri u tikvu. Vidiš što nalazi čovek. Vidiš što nalazi čovek. Meni dobiš u plati. Vidiš što nalazi čovečuljak. Da li me zezaš je? Da li me zezaš da ima i ovoga, brate? Vidiš što našo čovek. Vidiš što našo čovek u doliću sekunde. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, bez zezanja, et. Ja se šalim, zezam, ali ovi će da me vodi na more, et. Vidi ovo, brate mili. Čekaj, stani, moram da se prepakujem preko Iberske, et. Čekaj, stani, moram da se prepakujem. Čekaj, stani, ovde, čuti.
Pa će mi zastavica, klasičan sajđije će da bude, vete. Vidi ovo, čovek se ne boji, brate mili. Meni dobiš u plati. Čekaj, stani, razvuci pitoje. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, idu naši, vete. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, idu naši. Prati tu, prati tamo, da me demontažno montažni radovi. Čekaj, stani, ga čačka malo. Gric, gric. Čekaj, stani, gricko i micko. Čekaj, stani, e, razvuci pitu. A, topka 3, Dejane, topka 3, predaš odmah, Dejane. Topka 3, predaš odmah, Dejane. E, moji Dejane. Good game, sir. Pa da, ne moguće, nisam igra, nevde, ne, ne. Najveće da igra jedino pobegne. A, neće igra dve, dobro je, dobro je. Čekaj, stani, brzinski. Kako sam izgrešio, et, i na vreme i na poziciju. E, moji Dejane. Znači, nisam igrao nedelju dana, koliko, 10 dana. Zaboravio sam kako se kokaju kokice u nekim pozicijama. Čekaj, stani, polako, čuti. Dođi, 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 pa dođi kod neke, tako je, prebacivke preko Ibarske, prebacivke preko Ibarske, uzmi, uzmi, pa tako je, prijatelj, otvori mi lovca, otvori mi zveri, vidi, zatvorio čovjek svoju zveri, a u kakav čovjek zatvorio svoju zveri, čekaj, stani, polako je, čovjek zatvorio svoju zver, sunce ti poljubim, čekaj, stani, ej, da te pitam, koji je, o, prijatelju, samo da ti kaže neki nešto kao čovjek čovjeku, ovo se definitivno neće završiti sa remijem, pazi, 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 šta radiš, čekaj, stani, prijatelju, ovde, čekaj, stani, prijatelju, ovde, čekaj, stani, razvuci pitu. Ovaj ti, prijatelju, jak, u nekim pozicijama ti je ovaj jak. Dede, razvuci pitu. Vidi, prijatelju, igraš sa figurom manje, pazi da ti kažem. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Dođi kod neke napunjene paprike, neće tebi deki ništa. Tako je, prijatelju, bacila je sve niz reku, ajde, baci tu džubre, baci to, prijatelju, džubre. Oprosti, izvini, nisam vidio je. Ešto nisam vidio, nisam gledao. Dede, dede, treba mi za novine. Dođi, dođi. Dođi kod neke da te odvedem na podeseće vapa, minimum, je. Vidi ovo, je. Vidi što igra čovjek, prijatelju, ovo se u kulturnim zemljama predaje, je. Ovo se, prijatelju, u kulturnim zemljama predaje, je. Vidi ovo, je. Vidi ovaj prijatelj što nalazi, je. Čekaj, stani, razvuci pitu, tačka kom, je. Čekaj, stani, razvuci pitu, možda tamo, možda vama, je. Vidi ovo, je. Dođi, dođi, sad si našao da sviraš, a ovde, jedan dok si u kafani, jedan dok si u kafani. Dobri, sad siđi do reke, visiš tu u nekim pozicijama. Ako te upita neko, gric, gric, će prijatelj da padne onda gricko i micko. Ili dva gricki, dva micka. Dede, vidi ovo što pojede čovjek, čekaj, stani ovdje. Vidi ovo što nalazi čovjek. Čekaj, stani da ti dam jedan, vidim kako dišiš. Treba mi za novine, novine, novine. Tako je, prijatelju, neće tebi deki ništa, veruj mi. Good game, sir, ulepo, te vteriši tamo. Pazi, mat, prazi, bato, brato, tetke. Čekaj, stani, ovog zemljaka moram da odvedem na more, čekaj, stani, polako, ubila lepa, pucala kao za novu godinu. Čekaj, stani, polako, čekaj, stani, vidimo koji su naši, sunce ti poljubim, nikad nikom, nisam znao koji su naši, majke mi, moje rođine. De, de, čekaj, stani, pojedem ovdje, ne, ne, izađi na 5 minuta. Čekaj, stani, ovdje ću da pojedem, prijatelju. Prijatelju, hajduci, uskoci prvi deo, vete. De, de, gric, gric. Čekaj, stani, oprosti, došli su mi gosti. Dođi, dođi. Tako je, prijatelju. Daj da promenimo celu tablu, što kaže naš narod. Daj, prijatelju, da promenimo celu tablu. Vidi čim je uze čovek. Vidi čim je uze čovek. Prijatelju, ovo se neće završiti sa remijem. Pazi šta ti deki kaže. Išao, dakle. Izvini, išao, dakle. Imam pravo da ti kažem. Dobro, izvini, šalio sam se. Čekaj, stani, priđi. Čekaj, stani, priđi. Grčić je Milenka. U 8 sam se zgrčio, sunce ti boljim. Nikad bolje nisam stajao. Nikad bolje nisam stajao. Uzmi dere stolicu i sedi. Čekaj, stani, da se prepakujem. Čekaj, stani, ja četvorica i Milojica. Išao dotle. Jedi dene, razvuci pitu. Dede. Čekaj, stani, s ove strane. Pa H4 dene. Pa H4 dene. Sunce ti poljubim. H4 i Milojica. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Kako se to kaže kod vas? Drži vodu dok majstori odu. Ovo je ovde. Ovde, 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 ovde. Čekaj, stani, drži vodu. Napade me čovek. I remi, remi, a? I remi, remi, na pora se spremi. Prijatelju, nema remije, pa nema remija, prijatelju, ovdje ću da te vodim na more, zemljače, vodit ću te na more ovdje, prijatelju, jedan kroz jedan te vodim na more, et. I to lagano te vodim na more, čak i stani, bežanije kraj Beograda, et. Čak i stani, priđi, dede, ću da me dobije još sunce ti poljivim, vidi ovo što neđe čovek, et. Pa da li je moguće da ću da izgubim ovu partiju, pa da li je realno ovo, pa treba mi za novine sudija, pa šta je ovo, sunce ti poljivim sudijsko, pa šta je ovo, et. Vidi ovo još čovek razvuče pituje. Vidi ovo, čovjek još ne razvuče pitu. Čekaj, stani ovdje. Dede, šta ti, prijatelj? Čekaj, stani, idem po taksi. Čekaj, stani, idem po taksi. Čekaj, stani, odem po taksi. Još jedan dok si u kafani. Gde ćeš be? Gde ćeš be, sunce ti poljubim? Idem ovdje. Vidi, čovjek izvuče damu. E, moji Dejane. Kako se ovo desilo da zemljak izvuče damu? Bežanijak preko Ibarski. Bežanijak preko Ibarski magistrale. Čekaj, stani ovdje. Pojedem ovdje. Valjda može me matira za tako kratko vreme, a, prijatelju? Valjda može me matira za tako kratko vreme, a?
Valjda možda me matirajte, da li je moguće, da li je realno ovo sunce ti podijem, good games, dajem kod Crveni krst. A ovo, brate, dobro večer svima, dobro došao mi kao, nevjerovatno, dajem kod Crveni krst. Ja, ovo, brate, pa ovo nije fair, ovo stvarno nije fair. Sudija, sunce li ti podijem sudisko? Uvijek je sudija bio protiv mene, pazi ja ti kažem. Čekaj što mi idem na rolovano, dete, dobro, sa idejom, prebacivke. Tako je, prijatelju. F5 u tikvu da zapalim tablu. F5 u tikvu zapalim tablu. Gde si, brale? Gde si, sunce, ti poljubim? Ej, evo me, moji stari drugovi. Čekaj, stani, visiš tu. Ej, prijatelj se ne boji. Ovoj zemljak se ne boji što će ovdje da padne plafonjerka. Njega baš brige. Cugir master je došao na kanal. Gde si, zemljače? Čekaj, stani, ovog zemljaka ću da malo takni me, takni. Polako se primakni. Gric, gric. Izvini, prijatelju, da li sam ti pričao za gricki, za nicka? Definitivno nisam. A sad ću da ti pričam, ne brini ništa. Ja četiri tikvu, možda, a što sam tu stao, što sam DNA tu stao, ima LG4, dobre pa ne vidi čovjek, dobre pa čovjek ne vidi, dobre pa čovjek ne vidi, de, čekaj stani SD6 možda pojede LG4 na mačačka, ima SF6 među potis, pojedem tu sve, a prijatelju, a jeli prijatelju, tu ću da pojedem, eto, a ima i toga znači, čekaj stani rezuci pito, možda to profesor, dođi, pa dođi kod neki RTA odvede na podešće vapa, prijatelju, čekaj stani polako, eto, to mogu da pojedem, eto. Čekaj, stani prijatelju moj, to ću da pojedem, za početak. Pa da vidimo za dalje, eto. Za početak ću da pojedem tog. I vidiš da sam propao. De, dođi. Tako je, prijatelju. Ovo će se igrati još 200 poteza. Vidi ovo, eto. Vidiš te nalazi čovjek u deliću sekunde, eto. Meni dobiješ uplati. Prijatelju, visiš ovde. U nekim pozicijama. Ćo ti, nemoj da skidam kajš. Nemoj da skidam kajš, da će te ja dovatim. Pa na desće vapa, pa da vidiš. Ti ćeš meni dobiješ uplate. Ti ćeš meni da kažeš da sam ja najgori od sve deci i tako dalje. Tako je, grči se. Grči će Milenka, prvi deo, drugi deo i koliko delova ima. Grči će Milenka. Vidi ovo šta mi prodaje čovek. Vidi šta mi prodaje čovek, sunce ti poljubim. Meni dobiješ oplate, eti. Dede, vidi ovo, još jedan šah, eti. Čekaj, stani ovde, dede. Čekaj, stani, nisam vidio, eti. Oprosti, izvini, nisam vidio. Good game, sir, eti. Dobro večer svima, eti. Pa nevjerovatno, čekaj stani, moram E4, moram da se vratim mom oružiju, E4 u tikvu, izvini, moram da se vratim mom oružiju, E4 u tikvu, da vidimo kako zemljak igra u neke pozicije, doći, hoću možda neki, znaš, tako je, prijatelj, otvori mi neke pozicije, geoliniju otvori, vidi ovo, prijatelj, ovo se definitivno izvršiti sa Remijem, pa i što ti neki kaže, pa ja mogu da se šalim, zezam, ali ovo se definitivno, prijatelju moj, dođi na kokice, čekaj stani, išao dakle, ne znam da sam ti pričao, prijatelj, išao dakle, skakar C2, skakar C2, to kako si to vidio, sunce li ti poljubim, kako si to vidio, skakar C2, u doliću sekundi se vidio, a u, brate, mili, pa da li je realna priča, da li je realna priča, sunce ti poljubim, pa da li je realno, da će zemljak da me odvede na more, brate, mili, pa šta je ovo, Dene, sunce ti poljubim, ću ti, moramo da odvedem na more, vidi ovo, sve sam mu dao, brate, sve sam mu dao, u doliću sekundi sam, tako je, prijatelju, neću da uzmem ovde. Oprosti, izvini, ali neću da uzmem ovde. Izvini, treba mi za novine. Izvini, prijatelju, nisam vidio. Rolovano, prijatelju. Znači, kako se kaže? Rolovano, prijatelju, rolovano. Dođi. Ma dođi kod nekija, dodajmo na podešće vapa. Čekaj, stani, moram da, znaš, da bude, moram da udarim Bežanije ovde jedno. Moram da podne Bežanija kraj Beograda. A neću da mi daš Bežaniju. Čekaj, stani, prijatelju, ovde. Dede, treba mi za novine. Išu, dakle, imam pravo da mu kažem, iš odavde. Imam pravo da ti kažem. Ali samo prepodne, još jednom dok ću kafanijati. Dođi. Pa dođi kod neke napunjene paprike, sunce ti poljubim, vidi ovo, matova 300, bratova 200. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani ovde, drži vodu, ćuti. Mobežanija preko Ibarske, prijatelj. Ne znam da sam ti pričao za Ibarsku magistralu. Izgleda da jesam. A možda i nisam, tope 2 među potis. Nije vidio, dobro je, ćuti, nije vidio. Dobro je, ćuti, nije vidio. Pa gde sada ne vidiš? Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, razvuci pitu, tu pa tu je. Čekaj, stani, pojedem. Čekaj, stani, pojedem. Šta ti, prijatelj? Nije ti ništa. Vrati se, neno, vrati. De. Čekaj, stani, pojedem ovde. Oprosti, izvini, pojedem nešto. Još jednom ću da pojedem. Čekaj, stani, idem po taksi. Vidi koliko taksiste ima. Da li je moguće da moj maleni taksiste radi? Prijatelju, pa moj taksiste ode. Ode taksiste na vrata, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, ode taksiste. Klasičan sajđi. Good game, sir. Da, ne možeš tako govoriti, pivo, mnogo ljudi je došlo kao, dobro večer, kako se trajite, čisto bacimo neku partiju na minut, da vidimo kako ljudi kokaju kokice, pa dođi kod nekija, te ja da vatim, pa da vidiš u nekim pozicijama, tako je, prijatelj, grši mi lenka, ruši, zemljače, ruši, čekaj, stane polako, vidi ovo,
vidiš da nalaze ljudi, čekaj, stani polako, opet hoću da se prepakujem. Išao dotle, izvini, imam pravo ti kažem, takni me, takni, polako se primakni, nešto dodirni, djavole, ne mi, izvini, imam pravo da pevam je. Na tu F5 možda u tikvu, možda, moj F5 u tikvu, ma zapali tablet. Koliko, ne, pa ne vidim, čekaj, stani zemljače, vidiš da igram partije na minut, ne možeš mi tako govoriti, vidiš da igram partije na minut, sunce ti podmi, vidiš da sam kao luster u radnji, sad mi ti pričaš da sam ja ovakav, da sam ja onakav. Te budem dovatio pa će da vidiš. Kad te ja budem dovatio zemljače pa ćeš ti da vidiš ko je ovakav i ko je onakav. Evo vidiš šta mi čovjek uradio. Evo vidiš u kakvi sam problemima upao zbog tebe. Evo vidiš. Evo vidiš šta mi zemljak uradio. Odve me na more, a ti mi se smeješ. A ti mi se smeješ. Vidiš da me zemljak odve na more, a ti mi se smeješ. Ne vidi dam F7. Ne vidi dam F7. Čuti, ne vidi dam F7. Tako je, ne vidi dam F7. Čekaj, stani, zemljak ne vidi dam F7. Čekaj, stani, zemljak ne vidi dam F7. Vidi, zemljak neke stvari, sunce li mu zemaljčko poljubim, ja njegovo, čekaj, stani ovde, ne možeš tako govoriti na mom kanalu, 100 puta sam rekao, ne možeš tako govoriti na mom kanalu. Vidi ovo, čekaj, stani, jedi, SF5, dobro je, pa zemljak ne vidi SF5, dobro je, pa zemljak ne vidi SF5, čuti, dobro je, pa zemljak ne vidi, bežanje kraj Beograda, ne znam da sam ti pričao, prijatelju, bežanje kraj Beograda, prvi devet, de, gde će sunce ti poljubim, ovde će da bude, bacile, sve iz reku, uzmi dere, topa džaba, ali matne 8, dobro, izvini, nisam vidio je. Sudija, mogu da vrati me. Oprosti, izvini, sudija. Tako je, sudija, sunce, ti poljubim sudijsko, mogu da vratim. Bitno je samo da li mogu da vratim. De. Čekaj, stani ovdje jednog su kafanijeti. De. Još jedan, tako je, prijatelju. Uvek na šah treba da staneš. Još jedan, kako me Bog dao. Razvuci pitu. Pite. Čekaj, stani ovdje. Šah ti je, prijatelju. Čekaj, stani odavde jedan. Čuti, još jedan odavde. Čuti, još jedan davče. Čuti, lepa, sve su lepe. Good game, sir. Dobro. Pa dobro, šta ti kažem, zemljače, čekaj, stani. Vidiš da je zemljak radio neke analize, varijante. Čekaj, stani, nisam igrao. Ne pamtim od kada, zaboravio sam kako se igraju partije na minuti. Znaš, moraš me razumeti malo da sam u problemu ovde malo. Vidiš da sam u problemu, moj dobri zemljače. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, razvuci tu pitu. Vidi ovo, brati mili, pa da li je realno da sam previdao čisto drvo džabe, brati, pa da li je realno ovo, moj dene, stojim ko punjena paprike, uzmi dene, stolicu i sedi, vidi ovo što radi, zemljače, vodit ću te na more, zemljače, na po 10 dana minimum, dobit ćeš i ovo, pa naravno, visi tu, ovo će da bude još jedna lepotica grada. Vidi ovo, brate mili, čovjek se ne boji. Pazi da ti kažem nešto, čovjek se ne boji. Šak ti, prijatelj, odem jedan rolovan. Ma idem preko zemlje Srbije, pa ti dokazuj do sutra. Čekaj, stani, siđi do reke. Visiš tu u nekim pozicijama. Pa tako je, prijatelju, pa neću ti ništa. Pa neću ti ništa, veroj. O, pivo! Čekaj, stani, imam pravo da poručim pivo. Oprosti, izvini, zemljače moj dobri, ali imam pravo da poručim pivo jedno veliko. Vidiš da sam može ogladneo. Vidi ovo, čovjek se ne boji, prijatelju, zašto se ti mene ne bojiš kad ću celu tablu da pojedem ovdje? Znači, izvini, pojeću celu tablu, znaš da treba mi za novine, znaš da ljudi kažu da sam najgori, i tako dalje, jedi dene, nemoj da si gladan, sunce ti gladno, poljubim, jedi dene, nemoj da si gladan, čekaj, stani, pojedem, de, čekaj, stani, da mi ne da mat neki, čekaj, stani, bežanje preko Iberske na Ralovano, dobro? Čekaj, stani, stiđi, uzmi prijatelja, neće tebi deki ništa, uzmi, pa nisam mislio tog da uzmeš, sunce ti, prijateljsko, vidi ovo, čovjek se, će da me vodi na more ovde, ovaj Zemljaković, još jednog su kafanije, čekaj, stani ovde, uzmi, tako je, prijatelj, sve su lepe, čekaj, stani ovde, čekaj, stani tu pa tu, čekaj, stani ovde jedan, tako je, prijatelju, čekaj, stani, pojedem ovde, oprosti, izvini, taksi, kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, pa dođi kod deke, zemljače na punjene paprike, neće tebi deki ništa, veruj mi, good game, sir, sve su lepe, good game, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, čuti, vidiš da me napadaju sa svih strana, moram da se branim, imate dobru advokata da me brani. Dođi kod neke napunjene paprike, sunce ti poljubim. Tako je, prijatelju, promenimo ti ja po neko drvo. Još jedno drvo, ja sam uvek za izmene. Čekaj, stani, vidi ovo. Čekaj, stani, moram da se zgrčim. Oprosti, izvini, moram da se zgrčit će mi Lenka prvi deo.
oprosti, izvini, moram da se, znaš, Grčića Milenka, prvi deo. Ne znam da sam ja pričao za Grčića Milenka, možda i jesam, možda i nisam. Zaboravi, joj, pusti cecu, da sam te ikad voleo, ludo. Dođi, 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 vidi ovo je ti. Pa prijatelju, imaš belog novca, sve treba na crveno bude, ne na belo je ti. Prijatelju, završit ću ti malo problem, ali dobro, rešit ćemo. Ma nemoj da brineš ništa, rešit ćemo, prijatelju. Pazi šta ti deki kaže, rešit ćemo te završice, nemoj da brineš ništa. Tako je, opet se vrati. Tako je, prijatelju, svi na belom, beli lovac. Vidi ovo je ti, šta pretiš, prijatelju? Imaš pretnju, čekaj stanje, zvuci pito je. Dede, čekaj stanje, ajde s ove strane je ti. Oprosti, izvini, ajde s ove strane je ti. Dođi, dođi. Pa ne možeš tako igrati. Ne možeš tako igrati, prepodne je ti. Prijatelje, ne možeš tako igrati na mom kanalu prepodnete. Vidiš šta nađe čovjek je. Vidiš šta nalazi ovaj čovjek je. Hoće da mi remizirajte. Zemlja će da bi remizirao. To stvarno plafon treba da padne. Prijatelju, to stvarno plafonjerka treba da padne. I pašće plafon. Tako je, prijatelju, uđi preko Ibarske. Tako je, odo ja na Ibarsku pa ti vidiš šta ćeš. Vidi ovo je. Vidiš šta nalazi čovjek je. Pa da li ova realna priča je. D6 predam odmah. Da li je realna priča. Pa ne vidim. Pa mogu da vratim sudije. Znači, nevjerovatno, god game sad, jeti. Nevjerovatno, brate, totalno bolju poziciju. E, moj DNA, jeti. Znaš kako se kaže, e, moj DNA, čekaj stani da pojedem ovde, jeti. Znaš kako se kaže, e, moj DNA, jeti. Nevjerovatno, brate, e, gde gledaš DNA? E, što nisam vidio, nego nisam gledao, jeti. Good game sad, good game. Uvek je kad izgubiš, kad dobiješ, uvek je good game. Aj, prijatelju, promenimo celu tablu. Aj, prijatelju, promenimo celu tablu. Tako je, prijatelju, celu tablu promeni. Mi u slučaju nešto nisi promenio. Tako je, F5 u tikvu, što budu punjene paprike odmah. Ma punjene paprike odmah. Grit, gric, i još jedan F5 u tikvu. Doj, doj, dobro, izvini, treba mi za novine. Oću tu, prijatelju, a? Čekaj, stani ome ovdje. Oprosti, izvini, ome ovdje. Čekaj, stani samo daš da odigraš B5 u nekim pozicijama. Čekaj, stani gričko. Čekaj, stani mičko. Dobro, idemo dalje. Doj, doj. Dođi, dođi, dođi kod neki. Tako je, prijatelju, uvati se za tikvuje. Tako je, prijatelju, uvati se za tikvuje. Pa nema remija, zemljače. Tako je, kakav crni remij na pora se spremije. Kakav crni remij, vidiš da sam se zgrčio za sve pare. Kakav crni remij, kakav crni remij, moram da ga odvedem na more ovde. Pa top G5, Dene, top G5, demontažno-montažni radovi. Pa top G5, demontažno-montažni radovi. G5, to ćeš kafuje. Tako je, čekaj, stani Grčića Milenka. Tako je, čekaj, stani pojedem jednom, jeti. Oprosti, izvini, samo da pojedem jednom, jeti. Vidi ovo, čekaj, stani jedan bananan Franklin, jeti. Prijatelju, jedan bananan Franklin. Vidi ovo, jeti, čekaj, stani ovdje. Znači da me zvuče pitu. Tako je, pa nisam ja ni sumnju tebe, zemljače. Nisam ja ni sumnju tebe, zemljače, da nećeš da razvučeš pitu. Nisam ja, prijatelju moj, ni sumnju tebe da ti nećeš da razvučeš pitu, pitu. Čekaj, stani, moram ja nešto da odigram, jeti. Čekaj, stani, prijatelju, jedan dok si u kafani, jeti. Znaš kako se kaže u mom kraju, jedan dok si u kafani. Dede, čekaj, stani, još jedan dok si u kafani, jeti. Čekaj, stani, još jedan dok si u kafani. Dede, čekaj, stani ovdje, visi, u nekim pozicijama. Dođi, dođi. Vidi ovo, jeti. Pobeđu čovjek preko Ibarske, sunce ti poljubim, jeti. Dođi, još bi. Če, mali mi dajete. Vidi ovo, jeti. Vidi što nalazi Zemljaković. Dođi, dođi. Mat. Nema mata za 3 sata. Ide, pojedemo nešto. Jedi, jedi. Ovdje se jede, jede. Ovdje igramo se, prijatelju, jedi, jedi, jeti. Ovdje, prijatelju moji, igramo se, jedi, jedi, jeti. Ovdje, prijatelju moji, igramo jedi, jedi. Pa ko više pojede? Čekaj, stani, ko više pojede, sunce ti poljubim. Taksista moj, pa volio ću od taksista. Vidi, matira me na 003. Jao, nema, good game sad. Da li je moguće da me matira u deliće sekunde? Pa daj, nemoj da beži, zemljače, da ja da vatim pa da vidiš. Da li je moguće na 003 je našo mat? Našo mat, good game sad, good game. Dobro partije, dobro večer svima. Poštovanje, kako se trajite? Dobro došli u moj kanal. Da, da, da. Ovdje se ne znam ko će dobiti, zemljače. Ovdje visi cela tavla. Malo. Igramo na minut, partija, čisto šala, druženje, zezanje, juče smo igrali, juče smo rešavali survival 4 sata, prekjuče smo igrali 4 sata protiv fanova, hvala puno svima, za sve i na svemu što dolazite na moj kanal, pratite moj rad, gledate partije, analize, varijante i hvala puno svima za sve, dobro večer, nemojte da bacite drvi kamenje, nema ništa da bacite večeras, znači večeras se ništa ne baca, tek u ponedjeljak. Dobro večer, welcome to stream, sir, good game, sir. Čekaj, stani, ovo je brz. Čekaj, stani, ovo je brz, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, ovo je brz, dođi mi zemljače. Čekaj, stani, vidiš da je brz zemljak. Čekaj, stani, vidiš da je zemljaković brz, sunce da mu poljubim brzo. Čekaj, stani, kako beše ide. Čekaj, stani, kako beše ide. Zaboravi da sam te ikad voleo, ludo. Čekaj, stani, gricko je. Čekaj, stani, gricko, ako pojedeš to B8, možete, visi tu. Dobro, prijatelji, visi tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, pojedem ovdje. Čekaj, stani, razvuci pitu.
SF3 DNA, SF3 DNA, pa da li je moguće DNA SF3 na bodima SF3, da mu glava zazvoni. Pa odigrajmo DNA SF3, sunce ti poljubim DNA, odigrajmo SF3, da baci to u džubre, odmah da baci u džubre. Da li je ovo realna priča? Pa da li je realna priča? Čekaj, stani, izađi na 5 minuta. Čekaj, stani, da mu ne odigram SF3 i da preda čovek u sekundi, da preda, pazi. U sekundi zemljak da predaje. Vidi ovo, eto. Šta nalaze ovi ljudi? Gde ovi ljudi nalaze ove ideje? To mi nikad neće biti jasno. Iskreno da ti kažem. Vidi ovo, hoće da izađe na vrata, eto. Prijatelj, ovo izađe na vrata. Ja se šalim, zezam, ali ovaj zemljak će da izađe na vrata, eto. Čekaj, stani, pojedem jednom, prijatelju. Prijatelju, moram da pojedem jednom. Čekaj, stani, bežanija kraj Beograda. Dobro, to ne sem da uzmemo, prosti izvenijete. I G6 predam odmah, tako. Čak i stani, strušći mi zastavicu, sunce li mu poljubim, strušći mi zastavicu, Zemljaković. Zemljaković mi struši zastavicu, SB6. Neće, čak ni SB6 neće Zemljak da odigrajete. I mat u 3. Vidao sam mat u 3, dobro. Kad neću da odigram SF3, good game, sir. Znači, nevjerovatno, neću da odigram SF3 da preda Zemljak odmah. Dobro, good game, sir. Čak i stani polako. Znači kako se kaže, čekaj stani polako, dobro, tari vozi dalje, sistemi, burgije, čekaj stani ovde, gde, F4, pazi, neće zemljak F4 da predam odmah, šok imam prijatelj ovde, pojedem jednom, čekaj, pojedem jednom, vidi dao sam mu figuru, sam mu dao, e, moj DNA, pa zašto DNA daješ figure, čekaj stani ovde, priđi, znači kako se kaže, čekaj stani priđi. Pojedem jednom, dobro, tari vozi dalje. Da li je moguće da sam mu dao figuru džabe? Da li je moguće da sam ovom Zemljakoviću dao figuru džabe? Ajde sam mu dao jednu figuru džabe, nego 101 sam mu dao džabe. Čekaj, stani, izađi na 5 minuta, će da izađe ove na vrata, prijatelj. Prijatelj, će ovaj da izađe na vrata, traje mi za novine. Vidi ovo što nalaze ljudi, vidi što nalaze čovjek. Čekaj, stani, visiš dole u nekim pozicijama. Čekaj, stani, pojedem jednom. Vrati se, ne navrati. Ajde što je hipotez, prijatelji, izveni, molim te, samo, znaš kako se kaže, ajde što je hipotez, izveni, pa nema mi DNA davati džabet, čak isto ne razvuci pitu, prijatelju, ajmo što je hipotez da odigremo, treba mi za novine, čak isto ne drži vodu dok majstor i odu, opet drži vodu dok majstor i odu, čak isto ne, ajmo me ovde, prijatelju, ovo će se još igrati, prijatelju moj, ovo si još igrajet. Čekaj, stani, prijatelju, vrati se. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani, mora da ga naš, ono, da ga čačka. Mora da vidim kako diše Zemljaki. Čekaj, stani, imamo kako diše Zemljaki. Ajde, drži vodu, ete. Ajde tamo, ajde vamo, ete. Čekaj, stani, priđi. Vidi ovo, brate, pa da li me zezaš? Good game, sir. Da li je moguće, da me lik me dve dobije, nije me osetio, me lik nije, nevjerovatno je, pa čekaj, stani, nisam još ni došao u kuću, sunce ti poljubim, lik me dve dobio, pa da li je realna priča, čekaj, stani, polako je, znaš kako se kaže, čekaj, stani, gde ćeš, čekaj, stani, pojedem ovde, prijatelj, pojedem ovde i opet isto, hoćeš opet tu je, sad si našao da gledaš, sunce ti poljubim ja tvoje, sad si našao da gledaš, čekaj stani, ne mogu SF3 ponovo da mu prodam štos, čekaj stani, mogu ovde, imam tu, dobro, razvuci pitu, prvi, drugi, treći, četvrti deo, čekaj stani ovog da skinem, ovo je jak. Vidi ovo, brate mene. Vidi šta nalazi Zemljaković. F4 pade dama, brate. Čekaj, stani, bar da pojedem nešto, vidi. Ima i toga, znači, sunce ti poljubim. Tvoje ima i toga, znači. Čekaj, stani polako. Valjda ću moći da se zgrčim ovde nekako. Ne može, jode na vrata. Ne mogu nikako. Visi, ne sve. Good game, sir, ubij me čovjek, ovo je brz, dobro, dobar je lik, pazi, moram da ti priznam, good game, sir, dobar je lik, pa zato ima 2800 na minut, dobar je lik, pazi, da ti kažem iskreno, dobar je lik, ali za podvoz, čuti, sad mora da padne tišina, lik je dao figuru džabe, tako je, prijatelju, sve prijatelju treba da daš džabe, ne samo figuru, nego sve treba da daš džabe, sunce ti poljubim, sve treba da daš džabe. Te ja budem dovatio, pa na dešće vapa, pa ti da vidiš je.
ti ćeš meni da obješ oplate, meni da obješ oplate, čuki stani više odatle, čuki stani prijatelj više odatle, čuki samo polako, čuki stani visi tu u nekim pozicijama, čuki stani visi tu u nekim pozicijama, čuki stani ne razvuci pitu u nekim pozicijama, pojedem jednom, prijatelju, pojedem jednom, čuki stani moram da se grčiće Milenka, čuki stani prijatelju moram da se zgrčiće Milenka nekako, dobit će mi i ovu će da me dobije lako, vidi SF2 mati. SF2 mate, šta ti je Deno, pusti se igre, znači nevjerovatno, brate, pusti se igre, Deno je figuru više, uzmem čoveku laku figuru i kao da se ništa nije desilo, čak isto ne pojedem jednom, dobro, visiš tu, prijatelju, čak isto ne ima i toga, prijatelju, dao si džabe toki, prijatelju, što ja to nisam uzao džabe, treba mi za novine, treba mi za novine, prijatelju, moj dobro, zašto ja to nisam uzao džabe, čak isto ne promenimo celu tablu, čuki stani ovde, hajde tamo malo tamo, malo vamo, čuki stani imamo kako dišiš, oprosti, izvini, treba mi za novine, zanima me kako dišiš, čuki stani imamo ovde, znaš kako se kaže, čuki stani imamo ovde, ovde pa ovde, znaš kako se kaže, ovde pa ovde, čuki stani A4, možda u nekim pozicijama, dobro, izvini, šalio sam, sad ću da se prebacim, hoću da se prebacim, rekao sam ti da hoću da se prebacim, tako je, prijatelj, otvore mi polje za lovca, čuki stani imamo Magarinjo, mora da uđe u igru, a, ili prijatelj, moj dobri, hoće Magarinjović da uđe u igru, je li prijatelju, moj dobro, hoće Magarinjo da uđe u igru u nekim pozicijama. Tako je, evo ga Magarinjo, viš kako, tako je prijatelju, pa evo ga Magarinjo, evo ga moj maleni Magarinjo. Čak isto ne G5 u tiku, SH2 Dene, uzmi Dene, SH2 uzmi, uzeli te u vojsku, što kaže onaj naš, uzmi Dene, čak isto ne SD2, ne mogu SD2, čak isto ne ovde, čak isto ne moram da ga čačka malo, čak isto ne moram da takni me, takni, polako se primakni. Čak isto ni bežanije, čak isto ni, kako ti prijatelj imaš 30 sekundi, daj to da račistimo, kako ti prijatelj moj imaš 30 sekundi fore, gde sam ja bio zemljač, gde sam ja bio moj dobri zemljač, gde sam ja bio moj dobri zemljač, gde ćeš prijatelj, gde si ti krenuo prijatelj, čak isto ni razvuci pitu, vidi ovo brate, da li je moguće, nevjerovatno, good game, drži se zemljače, drži se, naravno ćemo još igramo, pazi lik me dobio 5-0, osetio me nije, sunce ti poljubim, 5-0 me lik dobio, sunce ti poljubim, osetio me lik nije, pa da, pa dobro, igraćemo, nije problem, znači kako se kaže, igraćemo, nije, to bar nije problem, čak i stani SD4, SD4 je, ao brate mili, da li je realno ovo, sunce ti poljubim, ono što ja ljudima prodajem, on prodaje meni zemljaki, da li je ovo realna priča da meni čovjek prodaje fore i fazone što ja prodajem, sunce ti poljubim, pa da li je realna priča da meni čovjek prodaje fore i fazone što ja prodajem, sunce ti poljubim, čekaj stani polako je, znaš kako se kaže, čekaj stani dećiš je, vidi ovo, čovjek se ne boji, brate mili, vidi ovo, čovjek se ne boji, sunce ti poljubim, mene ovakvog čovjeka se ne boji, 6G5, možda, dam F4 džabe Dene, sunce ti poljubim, vrati Dene LC2, pa vrati Dene barem LC2, bar ga čačkaj, ako ništa drugo, barem ga čačkaj, čak i stani, razvuci pitu, vidi ovo, brate, mili, nevjerovatno, brate, sve sam mu dao, good game, sir, futbal nisam pipnuo, to si upravo, futbal nisam pipnuo, sunce ti poljubim, pazi kad futbal nisam pipnuo, sunce ti poljubim, 6-0, futbal nisam pipnuo, lepa, pazi kad futbal nisam pipnuo, sunce ti poljubim, pazi šta ti deki kaže, futbal nisam pipnuo, sunce ti poljubim, pazi kada futbal nisam pipnuo, pazi, ali iskreno, futbal nisam pipnuo, pazi, ajde sam jedno dobio, nego ni jedno nisam dobio, sunce ti poljubim, gde je, ne, pa šta je ovo večeras, napadaju me sa svih strana, sunce ti poljubim, čak i stani H6, drži vodu dok majstori odu, čak i stani H6, prijatelju, drži vodu dok majstori odu, dobro, pojedem, dobro, i šta sad, stani da račistimo tablu, prijatelju, daj da ti ja da račistimo tablu, treba mi za novine, čak i stani, uzmi deo liniju, Dene, barem, tako je, Dene, uzmi deo liniju, barem, šak ti, prijatelju, promenimo po jedno drvo, pa da igramo dalje, znaš kako se kaže, prijatelju, daj da promenimo ti ja po jedno drvo, čak i stani da se prebacim, preko Iberske narolovano, dobro, čak i stani ovde, izvini, čak i stani ovde, čak i stani pojedem jednom, prijatelju, kako ti miže dobiješ ovu poziciju, dobro, prijatelju, kako ti miže dobiješ ovu poziciju, treba mi za novine, novine, dobro, i remi, na pora se spremi, jeli, prijatelju, remi, na pora se spremi, pa dobro, ajmo dalje, ajmo šeki potis, pojedem jednom, i B5 u tikvu, išao da hlete, vidi ovo, lako me čovjek dobije,
I lako me čovjek dobi, sunce ti poljevim, i lako me čovjek dobi, ali samo da pitam babu. Baba, baba mora da radi, prijatelju, mora bakuta da radi. Vidi ovo, brati, da li je moguće, da li je ovo realno, god gdje se reći, da li je ovo realno, da li je ovo realno, 7-0 me nek dobije, 8, 9, 10, 50, da li je ovo realno, sunce ti poljevim, da li je ovo realno da me lik dobije toliko nula, da li je ovo realno, sunce ti poljevim, pa da li je realno ovo, dede, dede, prijatelju, dede, znaš kako se kaže, dede, čekaj, stani ovdje, čekaj, stani ovdje, čekaj, stani ovdje, čekaj, stani ovdje, de petu tikvu, de ćeš, de ćeš, de, tako je, prijatelju, daj mi nešto, da pojedem nešto, gladan sam, je, oprosti, izvini, daj da pojedem nešto, gladan sam, je, vidi, sam propao, totalno sam propao, dobro, pojedem, pojedem, ja četiri išao, dakle, čekaj, stani tu pa tu je, čekaj, stani, prijatelju, tu pa tu, oprosti, izvini, tu pa tu, tako je, prijatelju, tako je, Gricko je jedan, ti ja pokažem ko je Gricko, ko je Micko, je. Ti ja, prijatelju moj, pokažem ko je Gricko, ko je Micko, je. Ne vidiš ti ko je Micko, te ja dovatim pa da vidiš nam podešće vapa, ti ćeš meni dobiješ oplati, čekaj, stani ovdje, vete, de, šta pretiš, prijatelju, imaš ti pretnju za početak, nemaš pretnju, igraš, znači samo igraš, u mestu igraš, samo držiš vodu dok majstori odu, zemljače, samo je bitno da držiš vodu dok majstori odu, vete. Čekaj, stani ovo, ne, ovdje, pa tu je, znaš kako se kaže, tu pa tu, prijatelju, kvalitet manje, prijatelju, kvalitet manje, čist kvalitet manje, vete, u nekim pozicijama, čekaj, stani ovdje pa ovdje, a, čekaj, stani ovdje pa ovdje, tako je, prijatelju, daj da promenimo po jedno drvo, molim te, vete. Molim te, prijatelju, daj da promenimo po jedno drvo. Čekaj, stani, šalio sam se, oprosti, izvini, šalio sam se. Čekaj, stani ovdje, eti. Čekaj, stani ovdje, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. Prijatelju, toga ne mogu da ti dam tek tako bez igre, eti. Čekaj, stani ovdje, eti. Kako ti, prijatelju, imaš toliko više vremena, to je za rubriku, verovalo ili ne, prijatelju. Kako ti imaš toliko više vremena, treba mi za novine, eti. Treba mi za novine, prijatelju. Kako ti imaš, skakače četiri, skakače četiri. Kako ti, prijatelju, ne vidiš to, eti. Kako ti, prijatelju, to ne vidiš? Kako ti, prijatelju, nisi to vidio? Gdje gledaš? Gdje gledaš, sunce ti poljubim, tvoje vidljivo? Gdje? Tako je, tu stani. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani ovdje. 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 Čekaj, stani, sunce ti poljubim. Čekaj, stani ovdje. Nevjerovatno, brate, milište. Nevjerovatno što mi čovjek uradi. Good game, sir. Good game, good. Good game, sir. Dobro, dobro, ma dobro, ma doktor za vodene sportove, zemlječ. Doktor za vodene sportove, sunce ti poljevim. Vidiš da me lik zeza, et. Čekaj, stani, vidiš da nisam partiju dobio, sunce ti poljevim. Pa nemojte, nemoj. Vidiš, zemlječe, da partiju nisam dobio, moj dobri zemlječe. Partiju nisam dobio. Čekaj, stani, polako je. Čekaj, stani, polako. Vidiš da zemljak hoće da me vodi na more, et. Čekaj, stani, vidiš da Zemljaković hoće da me odvede na more, et. Vidiš da zemljak hoće da me vodi na more, et. Vidi ovo. Čekaj, stani, ja se prepakujem nekako negde. A što sam to odigrao? Zašto to? Gde ne vidi? Srećem pa ne vidi zemljak. Srećem pa ne vidi zemljak. Neke pozicije ne vidi zemljak. Da! Pivo! Naruči tamo pivo, et. Naruči tamo pivo jedno, mali je gladan. I mali je žedan, et. Tako je, prijatelju. Naruči pivo jedno, Dene. Veliko pivo naruči. Čekaj, stani, drži vodu, et. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, et. Čekaj, stani, prijatelju, sad odigramo do jutra. Znaš kako se kaže, možemo, prijatelji, da igramo do jutra, eti. Čekaj, stani, dobro, ajde, prebacivke. Ovo su klasične prebacivke. Ne, neće sunce ti poljevi. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Išao dakle, eti. Išao dakle. Te ja dovatim, pa na dešće vapa, pa ti da vidiš. Čekaj, stani ovdje, eti. Čekaj, stani ovdje, imam figuru više sunce ti poljevi, a ne mogu da dobijem partiju šaha, eti. Pazi, imam čistu figuru više, ne mogu da dobijem partiju šaha. Nevjerovatan čovjek je. Pazi, težak čovjek za saradnju. Sad ću da te vodim na more, zemljače. More, sad ću da te odvedem na more, 10 dana sa hudeksom. Sad ću da vidiš ti, kad te ja budem dovatio, pa na 10 vapa minimum. Tako je, prijatelju, sad se uvati za tikove. Vidi ovo, eto, vidi ovo, eto. Čekaj, stani, prijatelju, ovdje, eto. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem nešto, eto. Dede, dođi, dođi. Dođi kod neki, ja sunci ti poljevim. Tako je, edi jedan dok su kafani, eto. Jedan dok su kafani, eto. Još jedan dok su kafani. Još jedan dok su kafani. Još jedan, good game, sir, te ja dovatim pa na 10 vapa, hoho, pivo, i samo šok, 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 tako je, prijatelju, tako je, dođi kod Dekija, sunce ti poljevim, ti ćeš mene da dobiješ 180.000 nula, čo te, čekaj, stani, vidiš da me zemljak odve na more, me zemljak odve me na more, a u brate, čovjek me dobio 100.000, me dobio čovjek, pazi, čovjek me dobio 100.000, sunce ti poljevim, 100.000 me čovjek dobio i 150, čo te, dođi kod Dekija, a, ima i toga, znači. Vidi ovo, eti. Čekaj, stani ovdje. Čekaj, stani ovdje. Dede!
utefteriši tamo, sunce ti ne utefterista, čekaj stani polako, kako se kaže, čekaj stani polako, da pitam neke pozicije, sunce li mu ja poljubim, ja njegovo, čekaj stani ovde, čekaj stani, evo me moj stari drugovi, drži vodu dok majstori odu, čekaj stani, drži vodu dok majstori odu, se to, kako se to kaže kod vas u kraju, drži vodu dok majstori odu, čekaj stani, još jednom drži vodu, de, hajde još jednom, hajde još jednom, pivo, pa sad ću da te vodim na more, zemlje, sad ću da te vodim na more ovde, pazi, ovde će da radi moravac.com, prijatelj, de, dođi, pa dođi kod reke na podešće vapa, sunce ti poljevim ja tvoje, te ja dovatim pa na dešće vapa, pa da vidiš ti ćeš meni dobiješ oplate, i to pre podne, novu skupoću, dođi, tako je, vidi ovo, nalazi neki zemljak, neke čudne ideje nalazi motive, siđi do reke, prvi deo, dep, što ga razvuće pitu, ovaj će da izađe na vrata, sunce ti poljevim, ovaj će DNA da izađe na vrata, koliko ja vidim, koliko ja vidim DNA, ovo izlazi na vrata, i to lako izlazi na vrata, zemljaki. Pazi šta ti deki kaže, izlazi na vrata, zemljaki, to lako je. Čuki šta nije ovde, top F3 DNA, da li je moguće, good game, sir, pivo, nevjerovatno, nevjerovatno, zemljaki, ne mogu da ga dobijem partiju, jedno, sunce ti poljevim, jednu sam ga dobio, jedna je bila lepa. Čekaj, stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako. Jednu ne mogu da ga dobijem, sunce ti poljevim. Moram da ga odvedem na more, definitivno. Ovog Zemljakovića moram da odvedem na more. Čekaj, stani visi baba. Izvini, oprosti, došli su mi gosti. Čekaj, se pomerim jedno. Oprosti, prijatelju, došli su mi gosti. Ima i toga, ima i toga, sunce ti poljevim. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, prijatelju, to ću da pojedem na dobar dan, brat. To ću, prijatelji, da pojedem na dobar dan. Gric, gric. Ne znam da sam ti pričao ja za gricka. A za micka? Možda i jesam, možda i nisam. Oprosti je. E, moj DNA, pozdrav, zemljače, pozdrav za sve ljude poput mene. Gde si, zemljače, kako si isto radiš? Pratim tu je. Vidi ovo je. Čekaj, stani, ajde razvuci pitu. Čekaj, stani, ajde razvuci pitu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Mati. Čekaj, stani, hoće da me matira čovjek. Čekaj, stani, hoće čovjek da me matira. Vidi ovo je. Vidi ovo, sunce ti poljem, će vidi ovo je. Nevjerovatno, daj mu sve džabe. Igra čovjek neke pozicije, igra dobro čovjek neke pozicije, pazi. Igra čovjek dobro neke pozicije, pojedem ovde jednom. Ili prijatelju, mogu da pojedem ovde jednom. Igra čovjek dobro neke pozicije pre podne. Igra čovjek dobro neke pozicije pre podne. Neke pozicije, pazi. Pazi da ti kaže deki, neke pozicije čovjek igra pre podne. Vidi ovo je. Pa da li je moguće da dajem džabe, brate? Pa nisam crveni krst, sunce ti poljubim, da dajem džabe. Pa nisam, prijatelju, crveni krst, da ti dajem džabe, sunce ti poljubim. Pa nisam crveni krst, da dajem džabe. Pivo, dođi kod neke. Pa dođi kod neke napunjene paprike. Sunce ti ja poljubim tvoje. Ti ćeš, meni dobiješ 10% plate i tako dalje. Meni dobiješ oplate. Sunce ti poljubim ja tvoje. Meni dobiješ oplate. LB5. LB5. Naravno da vidi to zemljak. Naravno da zemljak to vidi, eto. Naravno da zemljak vidi neke pozicije. God game sam, nevjerovatno, eto. Daj mi šlapom i kapom, ma nosi, znaš kako se kaže, ma nosi, prijatelj. Ma nosi, prijatelj, znaš kako se kaže, ma nosi, eto. Čekaj, stani polako, eto. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako, eto. Znaš kako se kaže, čekaj, stani dećiši. Oprosti, izvini, ali čekaj, stani dećiši, eto. Čekaj, stani ome ovde, eto. Dođi, čekaj, čekaj, stani bre, ovo je Žilavko ili Slavko? Nikad nisam znao koje od te dvojice. Pa DNA, mogu sam, što nisam pojel na F4. Pa pojedi DNA na F4, sunce ti poljubim, bilo džabet. DNA, pojedi na F4, bilo džabet. De, čime će da uzmiš? Pojedem ovako jednom. Oprosti, izvini, treba mi za novine. Vidi ovo, eto. Vidiš kako se snalazi čovečuljaka. Vidiš ovde, eto. Vidi, dajem džabe, brate. Pa da li je realno da ti dajem džabe svaku partiju? Pa da li je realno, sunce ti poljubim, ja tvoje, da ti dajem džabe? Pa je, kao da sam crveni krst, sunce ti poljubim. Pa da sam crveni krst, pa ti ne bi dao džabe. Čekaj, stani viši tu nekim pozicijama. Čekaj, stani viši tu nekim pozicijama. Zašto ti dajem prijatelju džabe? Jeli, skakač F6? Čekaj, stani gomela.com, prijatelju. Prijatelju, čekaj, stani višiš tu nekim pozicijama. Višiš ko luster! Dobro, izvini, pitao sam. Izvini, pitao sam. Čekaj, kako se kaže? Oprosti, izvini, pitao sam. De? Oprosti, izvini, pitao sam. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani da razvučamo pitu. Čekaj, stani ovde visiš. Čekaj, stani pojede nešto. Čekaj, stani drži vodu dok majstori odu. Oprosti, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, šalio sam se. Pojedem, dobro? Čekaj, stani pojedem ja jednom. Čekaj, stani drži vodu dok majstori odu. Šta pretiš, prijatelju? Pretiš.
pretiš, naravno da imaš pretnju, uvek ima neku pretnju, sunce nemo poljubim ja njegovo, uvek ima neku pretnju. I dobijem čovjeka, nevjerovatno, good game, good game, et. Sve figure na treći red, et. Ovo vredi jednako njegovih 100, dobijem velik sunce, ti poljubim 21, ne dobijem me zemlja, sunce li ti ja zemaljčko tvoje, pa ostario sam, definitivno sam ostario, sunce ti poljubim, definitivno sam ostario, čekaj, stani polako, je, definitivno sam ostario, mora da pređem da igra kokam kokice, definitivno mora da pređem da prodajem kokice, čekaj, stani polako, sunce ti poljubim, čekaj, stani polako, išao dakle, et. Čekaj, stani ovde, et. Čekaj, stani prijatelj ovde, hajde ovamo pa tamo, znaš kako se kaže, ovamo pa onamo, et. Idemo tamo, idemo ovamo, a, pojedim tu jednom prijatelju, pojedim tu jednom prijatelju, pa ti dokazuj do sutra, znaš kako se kaže, takni me, takni, polako se primakni. Jodi, Denio, nemoj da si gladan, jodi. Sad si našao da sviraš, sunce ti poljubim, sudisko, sad si našao da sviraš. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani polako, sad je našao da svira, jodi. Čekaj, stani polako, prijatelj, sad je našao da svira, jodi. Čekaj, stani, drži vodu, jodi. Zovu novinari, fanovi, nude, traže, otku, znam šta hoće, jodi. Vidi ovo, nemam gde sa magarinjom, brati. Vidi ovo, nemam gde sa magarinjom, jodi. Ovo je nevjerovatno, good game, sir. Good game, hoću revanš, hoću revanš, good game it. Gde si zemljače, evo me, vrate, mili. Čekaj, stani, vidiš da mi je zemljak pravi probleme. Čekaj, stani, vidiš da me zemljak bije, kao matko me bije zemljak. Ovoj, pa, ovoj ne troši vreme, eti. Šta misliš da je mašinerija, a? Šta misliš, prijatelju, da je mašinerija.com, a? Ili, prijatelju, misliš da je parna mašina.com, a? Ili, prijatelju, jer misliš da je parna mašina.com? Ili, prijatelju, daj da se složimo, da li je parna mašina.com ili nije, eti. Jeli, prijatelju, da li je parnamašina.com? Čekaj, stani ovde, et. Šta kažeš, ne troši vreme? Pa kako igra onda, et? Pa kako, prijatelju, igra onda ako ne troši vreme? Na šta igra? Sunce li mu igračko? Čekaj, stani polako, et. Oprosti, izvini, čekaj, stani, došli su mi gosti. Čekaj, stani ovde, et. Čekaj, stani ovde. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, et. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Čekaj, stani, razvuci pitu, razvuci pitu. Preti tamo, preti vamo. Težak čovjek za saradnje, et. SF6, dobro, moram da bežim, da ćeš be, tako je, prijatelju, daj mi nešto, daj mi neku šansu, daj mi nešto, sunce ti poljevim, nevjerovatno, čovjek ne troši vreme, pazi, ovo je stvarno lik za rubriku, verovali ne, čovjek nije potrošio 10 sekundi, znači, duplo više vremena ima od mene, znači, nevjerovatno, ovo je, pazi, duplo više vremena ima od mene, nevjerovatno, good game sad, da, znači, nevjerovatno, pazi, ovo je nevjerovatno, da lik, uopšte ne troši vreme, ali, pazi, prijatelju, pa čekaj, stani, et. Pa, prijatelju, čekaj, stani, et. Znaš kako se kaže? Pa, čekaj, stani, gde ćeš, et. Pa, čekaj, stani, gde ćeš, et. Kuda te pitam, ej, da te pitam. Jeli, prijatelju, pa čekaj, stani, gde ćeš, et. Čekaj, stani, gde ćeš? Mogu da te pitam? Mogu da te pitam, gde ćeš, et. Jeli, mogu da te pitam, gde ćeš, et. Čekaj, stani, drži vodu, et. Znaš kako se kaže? Čekaj, stani, drži vodu, et. O, ti ćeš tamo, ja ću vamo, et. Prijatelju, ova se partija definitivno neće završiti sa Remijem, et. Pazi što ti deki kaže, et. Slušaj, oca, životinje jedna, et. Pazi što ti deki kaže, ova se partija definitivno neće završiti sa Remijem, et. U, prijatelju, ovde će da puca kao za novu godinu, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, ovde će da puca kao za novu godinu, prijatelju. Čekaj, stani, pojedem jednom, et. Dobro, vrati se, neno, vrati. Mami i tati, dobro? Čekaj, stani, polako, et. Oprosti, izvini, čekaj, stani, došli su mi gosti. Čekaj, stani, došli su mi gosti. Pojedem, prijatelju. Pojedem, prijatelju, jednom. Čekaj, stani, jedan da ti dam dok si u kafanici. Još jedan da ti dam dok si u kafani, et. Čekaj, stani, drži vodu, et. Čekaj, stani, prebacivki. Čekaj, stani, prebacivki. Čekaj, stani, siđi do reke, možda, nekako, negde. Ujde, taksista. Ajde, daj mi dene džabe da daješ. Pa daj mi dene džabe da daješ. Pa daj mi dene džabe da daješ. Sunce ti poljubim, Dene. Daj mi dene džabe da daješ. Dao sam mu kilo figura džabe. Šak ti je prijatelj. Šak ti je prijatelj. Nije ti ništa. Dobro, razvuci pitoje. Kilo figura sam ti dao džabe. Pa da li je moguće, brate mi? Pa da li je moguće da ti toliko figura dam džabe? God game, sir, jete. Da, znači, nevjerovatno jete šta lik vidi u deliću sekunde. Nevjerovatno šta lik vidi u deliću sekunde. Ove majke mi za rubriku verovali ili ne. Pazi, šta lik nalazi u deliću sekunde. Pazi, čekaj, stani polako, jete. Znaš kako se kaže? Dođi. Dođi kod dekija, sunce ti je poljubim. Čekaj, stani, pojedem jednom, et. Znaš kako se kaže, prijatelj, pojedem jednom, et. Dobro, idemo dalje, et. Čekaj, stani, ome ovde, šta sam to odigrao, et. Šta sam to, Dene, odigrao, zašto to, Dene? Zašto to, Dene, sunce ti je poljubim, zašto to?
čekaj, stani ome ovde. Znaš kako se kaže, čekaj, stani ome ovde u nekim pozicijama, visi tu, visi tu. Cela tabla visi u deliću sekunde. A ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne ove like. Pazi šta ti deki kaže. Pazi šta ti deki kaže. Ove like za rubriku, verovali ili ne, pazi. Ove like za rubriku, verovali ili ne. Gric, gric! Još imam gričko i micko. Vidi ovo je te. Ništa nalazi ljudi u deliću sekunde, sunce ti poljevim. Gde ovi zemljak nalazi ove ideje? Treba mi za novine. Prijatelju, gde nalaziš ove ideje? Treba mi za novine. Čekaj, to nije išao dakle. Znaš kako se kaže? Išao dakle, taksi! Prijatelju, mora taksi da krene. Ma mora prijatelju taksi da krene. Veri ti dekiju, šta ti deki kaže? I taksista, mora taksista do vrata da ide. Mora prijatelju taksi do vrata. Mora prijatelju taksi. Čekaj, što ne pojedem jednom. Čekaj, što ne siđi do reke. Siđi! Siđi do reke, prvi deo. Čekaj, što ne G5 u tikvaku. Pojede šah, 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 neki. Da ga malo čačkam ovde. Čekaj, što ne malo da ga čačkam ovde. Čekaj, što ne malo da ga čačkam. Sunce li mu poljevim ja njegovo. Čekaj, što ne malo da te čačkam. Izvini, oprosti, došli su mi gosti. Čekaj, što ne ome ovde. Razvuci pitu, prvi deo. Razvuci pitu, prijatelju, prvi deo. Čekaj, što ne drugi deo. Čekaj, što ne prvi deo, drugi deo. Pa nemoj tu dene da staneš. Pa nemoj dene tu da staneš. Pa nemoj dene tu da staneš. Sve sam mu dao džabe. Brate, moj rođeni, vidi ovo. A ovo, brate, ovo ako nije mašina, glavu dajem, brate. Glavu dajem, pazi, da ako ovo nije mašina, pazi. Glavu dajem, pazi, pa ne možeš, sunce, ti poljevim, da me biješ 180.000 nula i to pre podne. Čekaj, što ne polako je te. Učiš tu da uzmiš. Čekaj, što ne razvuci pitu. Može C5 u tikvu. Dobro, čekaj, stani ovde. Čekaj, što ne pojedem ovde. Čekaj, što ne drži vodu dok majstori odu. Dobro, samo polako. Viš kako se kaže, samo polako da se prepakujem nekako negde. Prijatelju, moram da se prepakujem nekako negde. Prosti, izvini, dobro. Čekaj, stani vodu. Drži vodu dok majstori odu. Znaš kako se kaže? Znaš kako se kaže? Drži vodu dok majstori odu. Znaš kako se kaže, prijatelji moji, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani Grčića Milenka prvi deo. Čekaj, stani Grčića Milenka prvi deo. Čekaj, stani, moram da se brani. Brani se, Dejane. I matira me čovek, sunce ti poljubim, matira me čovek. Matira me čovek, sunce ti poljubim. Matira me čovek, lako me dobi čovek. Za rubriku verovali ili ne, pazi. Pazi šta ti deki kaže. Ovo je majki mi lik. Za rubriku verovali ili ne, pazi šta ti deki kaže. Ovo je lik za rubriku verovali ili ne, brate. Nevrovatno, brate. Podesi da komp igra sam. Znači, ovo je nevrovatno, pazi, da 17-1, 18-1, 201. Ovo je nevrovatno, brate. Veruj mi, pazi, partiju nisam dobio. Sunce ti poljubim. Pivo! Čekaj, stani mali je žedani. Čekaj, stani mali je žedani. Pazi, kad partiju nisam dobio, pa gde sam ja bio, sunce ti poljubim. Gde sam ja bio, sunce ti poljubim. Gde? Pojedem ja jednom. Pojedem ja jednom. Pojedem ja jednom. Čekaj, stani. Gde? Razvuci pitu ovde. Čekaj, stani, prijatelji, razvuci pitu. Čekaj, stani, ovde visi cela tablet. Kako se ovo desilo, brate? Opet imam probleme. Opet, prijatelji, imam problem. Tere, voj zdalje. Znači, nevjerovatno da mi lik ne da šansu, mi ne da, pazi, 49 sekundi ima. Ovo je nevjerovatno, pazi. Nevjerovatno, brate. Ovo je nevjerovatno, pazi. Ovo je za rubriku, verovali ili ne. Znači, mašina igra desetak sekundi. Ovo je, veruj mi, nevjerovatno. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, brate. Da lik može toliko da me bije komotkom, ali ja što se ne gore, ne mogu mu ništa, pazi. Pazi, što je ne gore, ne mogu mu ništa, brate. Pazi, sad ti deki kaže, ništa mu ne mogu, eti. Pazi, sad ti deki kaže, ništa mu ne mogu i to pre podne mu ništa ne mogu, eti. Išu dakle, zemljače moj, dobro, išu dakle, eti. O, dobro, Grčića Milenka prvi deo, Grčića Milenka drugi deo, eti. Šta pretiš, prijatelju? Šta pretiš, prijatelju, moj dobri? Šta pretiš, prijatelju, moj dobri? Šta pretiš, prijatelju, moj dobri? Išu dakle? Ajde, išu dakle, moram da ga čačkam nekako negde. Nekako negde moram da ga čačkam, eti. Pojede tu, pojede na B3, pojede tu i pojede na B3. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, ja nemam ništa, eti. I to smo se složili, pazi šta ti deki kaže. I to smo se složili, da zemljak ima sve, ja nemam ništa. Naravno, prijatelju, da ćeš tog da pojedeš. Naravno, prijatelju, da imaš sve, eti. Naravno, prijatelju, moj, da imaš sve. Dede! Pojedim ja nešto, eti. Doj, Dene, pojedi nešto. Čekaj, stani, gde ćeš, bre, sunce, ti poljubim ja tvoje. Čekaj, stani, razvuci pitu. I opet ima dva pešaka više. Kako, prijatelj? Kako, prijatelj, imaš dva pešaka više? Samo mi to objasni. Kako, prijatelj, imaš dva pešaka više i to lako, eti. Samo mi, prijatelj, objasni kako imaš dva pešaka više ako nije problem da mi objasniš, znaš. Samo ako nije problem da mi objasniš kako ti, prijatelj, stižeš da imaš
40 sekundi više na satu i lako da me dobiješ, pazi. To daj da utefterišemo nekako, sunce ti poljubim, ne utefterisano, Dejane. Siđi do reke. Siđi do reke prvi deo. A ne, pa gde tog da promenimo, prijatelju? Prijatelju, pa gde tog da promenimo, prijatelju? Pa gde tog prijatelju da promenimo? Vidi ovo, hajde drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani ovde, hajde siđi ovde. Mati, brato, tetki, čekaj, stani, pojedim ja nešto. Oprosti, izvini, čekaj, stani, pojedim nešto. Neverovatno, brate, lik ima 20 sekundi više, pazi, ovo je neverovatno, god jemec. Znači, neverovatno, brate, neverovatno, 21, 31, 131, ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne, pazi. Ovo je prijatelj za rubriku verovalo ili ne, pazi, sad ti neki kaže, pazi, ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne, pazi. Ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne, čekaj, stani da pojedem nešto, čekaj, stani prijatelj da pojedem nešto. Došli ti Dene dao džabe, opet Dene daješ džabe, opet Dene daješ džabe, opet Dene daješ džabe, opet Dene daješ džabe, pivo, opet Dene daješ džabe, jedi zemljače, nemoj da si gladan, sunce ti gladno, vidi ovo, čekaj stani drži vodu, da ima boljeg miša, malo je brži, a? Misliš prijatelj da je malo brži zemljak, a? Misliš da je prijatelj zemljak malo brži, misliš da je zemljak malo brži, a? Pa dobro ako je brži, šta ti kažem, šta ti kažem ako je zemljak brži? Šta da ti pričam, prijatelj, ako je zemljak brži, moram da zovem taksi onda, eti. Znaš kako se kaže prijatelju, moram da pozovem taksi, eti. Oprosti, izvini prijatelju, onda moram da zovem taksi. Oprosti, izvini prijatelju, došli su mi gosti, eti. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, ali došli su mi gosti, eti. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, razvuci pitu, sunce ti poljem. Taksi! Mora taksista da radi, mora prijatelju taksista da radi, eti. Prijatelju, mora taksista da radi ovde, sunce ti poljubim prijateljsko. Taksi! Mora taksi da radi. Nemoj tu, brate, pa nemoj tu, Dene, pa nemoj tu. Pa nemoj tu, Dene, nije fair, jete. Nije fair, pa nije Dene fair, nemoj tu. Znači, bukvalno kao sam mašina da igraš. Da. Pa dobro, teri vozi dalje, jete. Izvini, jete. Pa dobro, teri vozi dalje, jete. Pa i družimo se, šalimo se, prijatelju. Pa šta je problem, jete? Pa šta je problem, prijatelju? Pa čekaj, stani polako, jete. Znaš šta je problem? Pa čekaj, stane, mogu neku particu da odigram, voljda zemljač. Ili prijatelju, mogu neku particu da odigram. Kaže, pa bolje čovek. Pa dobro, bolje, šta sad da radim? Pa znaš kako se kaže, materaj vozi dalje. Šta da radim što je čovek bolje? Šta da radim prijatelju što je čovek bolje? Šta da radim prijatelju što je čovek bolje? U nekim pozicijama pre podne. Šta je to prijatelju mogu, što je zemljak bolje u nekim pozicijama i to pre podne? Jeli prijatelj, vidi ovo. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Pa da li me zezaš, Dene? Pa da li me zezaš? Pa dokle više da ti dajem, brate? Dokle više da ti dajem, brate? Neverovatno. Piti ga za saradnju. A mogu da ga pitam, Dene, da vodimo. E, sad si ti kosmonaut, a, prijatelj. Sad si ti kosmonaut. Jeli, prijatelj, sad si ti kosmonaut. Sad sam ja kosmonaut, pa sad ja znam da igram, brate. Jeli, moji dobri zemljače, sad ja znam kako se igraju neke pozicije, brate. Jeli, prijatelj, moji dobri, sad ja znam kako se igraju neke pozicije pre podneti. Jeli, prijatelju, moji dobri, vidi ovo, brate. Vidi ovo, sunce ti poljubim, šta nalazi čovek u deliću. Pa dam F4, Dene, povuci dam F4 i da baci tu đubre Zemljaković. Povuci, Dene, dam F4 i visi mati, visi top na E3. E, moj Dene, vidim, posle vidim, ali tek posle vidim, Dene, tek posle vidim. Vidiš da sam ostario, vidiš da sam ostario. Vidiš, moji dobri zemljače, da sam ostario. Dođi kod neki, vidi. Dobijem ja neku partiju večeras, valjda. Valjda ću prijatelju i ja da dobijem neku partijicu večeras, valjda. Rekao sam valjda. Vidi ovo, popeče čovjek. Dede, doći, sunce li ti poljubim ja tvoje novinarsko, te ja dovatim na dešće vapa pa da vidiš ti. Vidi ovo, dao sam damu, brati. Pa da li je moguće, brati? Da li je ovo realna priča, brati? Da li je realna priča, brati? Znači, ovo je ko nije mašina glavu dajem, brate, nema veze, tere vozi dalje. 100:1, 200:1, 300:1, 400:1, koliko je to već razlike? Pa mnogo, prijatelje. Vidiš, prijatelje moji, da je mnogo razlike, sunce ti poljubim. Vidiš, prijatelje moji, što se kaže da je mnogo razlike, sunce ti poljubim, mnogo razlike. Paziš da ti neki kaže, mnogo razlike. 200, 300, 500 poena, 1000 poena. Čekaj, što mi razvuci pitu? Čekaj, što mi neće to da ti uzmem, prijatelje. Prijatelju, to neću, imam ja ovde. A, je li prijatelju? Pa imam ja ovde, valjda, pa imam ja, valjda, magarinja, sunce ti poljubi magarinjasto. Imam ja, valjda, prijatelju magarinje. Čekaj, stani ovde, eti. Čekaj, stani, razvuci pitu. Pojedem ovde, prijatelju, pojedem ovde, dobro? Ovde će da se jede, kao na slavi, sunce ti poljubim.
ovde će prijatelji moji da se jede kao na slavi. Što mi da promenimo ti ja po jedno drvo ako se slažeš? Je li prijatelj, da se slažeš da promenimo ti ja po jedno drvo? A nećeš. Što prijatelje nećeš da se promenimo ti ja po jedno drvo? Čekaj, što ni ovde? Čekaj, što ni ovde? Siđi do reke, prijatelju. Znaš kako se kaže, siđi do reke, prvi deo? Znaš kako se kaže, siđi do reke, prvi deo, zemljače? Moj dobri, siđi do reke. Išo dakle? Znaš kako se kaže, išo dakle? Znaš kako se kaže, prijatelj, išo dakle? Tako je, daj da promenimo po jedno drvo. Sunce ti poljubim, ja tvoje. Daj da promenimo, prijatelj, moj po jedno drvo. Čekaj, siđi do reke. Čekaj, što mi siđi do reke? Izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, šalio sam se. Čekaj, što mi dole, eto. Čekaj, što mi opet siđim do reke. Opet, prijatelj, siđim do reke. A, znači, hoćeš da bežiš. Nema bežanja, prijatelju. Kad ovatim to puca, nema bežanja, prijatelju. Kad ovatim to puca, prijatelju, moj dobri, šah ti je, prijatelju. Kad ovatim to puca, nema bežanja, zemljače, nema bežanja. Opet ima 20 sekunde više, nevjerovatno, brate. Da, pazi, nevjerovatno, znači, nevjerovatno, brate. Znači, nevjerovatno, pazi, 30-0, sunce ti poljubim. Znači, nevjerovatno, pazi. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi. Ovo je stvarno lik za rubriku, verovali ili ne, pazi šta ti neki kaže. Opet isto, pa ne može, prijatelj, dva put isto. Prijatelje, ne može dva put isto nikako, dobro, tere vozi dalje. Čekaj, stani, pojedem, dobro, idemo dalje. SD5, ne daš mi SD5. SD5, zašto mi ne daš, prijatelji, SD5? Živavko i Slavko, dobro, dan F4. U sekundi, pazi, znači mašina potpisujem, brate. Znači, potpisujem da je mašina, pazi. Pazi, ali potpisujem da je mašina, eto. Kako bi bilo dobro da te banaju. Čekaj, stani, eto. Potpisujem da si mašinerija.com, eto. Pazi, to potpisujem da si mašinerija.com. To potpisujem, sunce ti poljubim, mašinsko. Čekaj, stani polako, eto. Čekaj, stani F6, F5, mora F5. Moram F5, žrtvoću ti ovog prijatelja. Čekaj, stani polako, dobro, drži vodu dok majstori odu. Ma drži vodu, prijatelj, dok majstori odu, dobro? I šta sad, ume samo da se dereti. Znaš kako kaže naš narod, ume samo da se dereti. Znaš kako kaže naš narod, prijatelju, ume samo da se dereti. Znaš kako kaže naš narod, pa prijatelju, mnogo bi ti bilo da ti dam tog, djet. Mnogo bi ti, prijatelju, bilo moj i tog da ti dam, izveni, molim te. Ovo je da, pa optimizam, zemljač, optimizam. Čekaj, stani ovde, djet. Čekaj, stani ovde, djet. Oprosti, izvini, čekaj, stani, vrati se, djet. Težak čovek za saradnju, ja ti kažem. Pivo! Težak čovek za saradnju, sunce li mu saradno? Ja pojedem, je nešto. Stani ovde, djet. Čekaj, stani ovde, djet. Tako je, prijatelj, jedi nešto. Nemoj da si gladan, sunce ti gladno. Nemoj da si gladan, je. Sad si našao da jedeš, je. Sada pojedem da promenim još neko drvo, je. Daj, prijatelj, da promenim još neko drvo, je. I ode Ana vrata. I ode, prijatelj, Ana vrata. Good game, sa. Nevjerovatno, koja je mašinerija, je. Nemoj da bacate čuda, je. Lep stream, sunce ti poljubim. Sve su lepe. Pazi, sve su lepe, sunce ti poljubim. Sve su lepe. Ej, znači, koja je mašinerija.com, sunce ti poljubim, mašinsko, et. Čekaj, stani, težak čovek za saradnju, et. Izvini, težak čovek za saradnju, znaš kako se kaže, težak čovek za saradnju, et. Čekaj, stani, pojedem jednom, prijatelju, pojedem jednom. Mogu, prijatelji, da pojedem jednom. Oprosti, izvini, čekaj, stani, došli su mi gosti, et. Ovo se definitivno neće zvršiti remijem, pa sada da ti kažem. Čekaj, stani, da mi ne proda što si. Čekaj, stani, da mi zemljak ne proda što si. Čekaj, stani, da mi samo zemljak ne proda što si. Dobro, čekaj, stani, razvuci pitu. Znaš kako se kaže, razvuci pitu. Dobro, izvini, oprosti. Oprosti, izvini, došli su mi gosti. Tako je, prijatelju, tako je, prijatelju. Pa grči se, sunce ti poljubim, zgrčeno. Zgrči se. To ću da pojedem, prijatelju, to nemoj da misliš da neću. To, prijatelju, nemoj da misliš da neću da pojedem. To, prijatelju, nemoj da misliš da neću da ti pojedem. Vidi ovo, vidi šta nalazi zemljak. Šah ti je, prijatelju. Nije ti šah, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, nije ti šah, jete. Oprosti, izvini, u srcu nema mi dene džabe da daješ, brate. Nema mi dene džabe da daješ, god je, ne. Ima li, ma ima, zemljače. Naravno, možda bacim još neko. Naravno, prijatelj, možda bacim još neko. Pazi, 25-1, sunce ti poljubim. 25-1, jete. Samo sa 41. Pazi, pokušavam da izgubim samo sa 41, pazi. Samo sa 41, jete. Što kaže naš narod, bar tu jednu da sam dobio, sunce ti poljubim. Bar tu jednu da sam dobio, sunce ti poljubim. Gde bi mi kraj bio? Po tome ti pričam, zemljače, gde bi mi kraj bio? Vidi ovo, brati, vidi ovo, eto.
vidi ovo sunce ti poljubim je ti. Vidi ovo sunce ti poljubim što nalazi Zemljaković. Vidi ovo što nalazi Zemljak. Dobro, tere vazi dalje Zemljače. Znaš kako se kaže, u mom kraju je ti. Znaš kako se kaže, prijatelji u mom kraju. Daj promenimo po neko drvo je ti. Daj prijatelji da promenimo, može promenimo neko drvo je ti. Pojedim ja nešto sunce ti poljubim je ti. Pojedim ja nešto je ti. Izvini prijatelji, imam pravo da jedem je ti. Izvini prijatelji, imam pravo da jedem, gladan sam. Pivo! Čekaj, stani, to se zove pivo, veliko Zemljače. Čekaj, stani, pivo, veliko Zemljače. Šta ti, prijatelju, nije ti ništa, nije ti ništa. Te ja dovatim na Dešće Lapa, pa ti da vidiš je. Sunce ti poljubim ja tvoje. Te ja dovatim na Dešće Lapa, pa ti ćeš meni dobiješ oplate. Meni dobiješ oplate. Čekaj, što ne razvuči pito je. Izvini, prijatelju, ovo će, znaš, ono, malo moram da te taktim, polako se premaknijete. Čekaj, stani, išao dakle, vidite. Čekaj, stani, prijatelju, išao dakle, vidite. Čekaj, stani, polako. Čekaj, stani ovdje da uzmem ovog, vidite. Čekaj, stani, prijatelju, samo ovog da uzmem je, pa posle možda diskutujemo. Pa, prijatelju, posle možemo ti da diskutujemo o nekim pozicijama. Čekaj, stani, pojedem, pojedem, vidite. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. De, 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 de. Čekaj, stani ovdje, vidite. Gde ćeš, bre? Čekaj, stani ovdje. Nevjerovatno, vidite. Nevjerovatno koja je mašinerija, sunce ti poljubim. Pazi, ima 25 sekundi više od mene, pazi. 25 sekundi, pa gde si ti den je bio, znaš kako se kaže, pa gde si ti den je bio, pazi, pazi, 25 sekundi više svaku partiju, brate, prijatelju, ako nisi mašinerija, ne znam ko je, prijatelju, a ti ako nisi mašinerija, ne znam ko je mašinerija, sunce ti poljubi mašinsko, ako nisi mašinerija, znači nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, ali bez zezanja, pazi, ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi šta ti deki kaže, pazi šta ti deki kaže, ovo je stvarno, za rubriku verovali ili ne, brate. Pazi, nevjerovatno je ti. Čovjek svaku partiju ima, što se kaže, mnogo više vremena je ti. Čekaj, stani, išao datle, je ti. Čekaj, stani, išao datle, je ti. Čekaj, stani, išao datle, je ti. Oprosti, izvini, prijatelje, išao datle, je ti. Znaš kako se kaže, išao datle, je ti. Toko je, prijatelju, stani negde da ti prodam neki štos. Stani, prijatelju, negde da ti prodam štos, je ti. To je dobro, razvuci pitu. Razvuci pitu! Pite! Pite, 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 pite. Idemo svi na pite. Gde ćeš bre? Čekaj, stani ovde. Drži vodu dok majstori odu. Drži vodu dok majstori odu. Doći, doći. Tako je, prijatelju. Sad ćemo malo da kokamo kokice. Sad ćemo, prijatelju moj, malo da kokamo kokice ti ovde, a? Da li se ti slažeš sa mnom? Da ćemo malo da kokamo kokice. Pre podne. Malo po podne. Malo po malo. Dep! Još jednog su kafani. Još jednog su kafani. Sunce ti kafansko. Gde ćeš bre? Te ja dovatim pa da vidiš. Ti ćeš meni dobiješ oplati. Meni ovakvom čoveku dobiješ oplati. Vidi ovo je ti. Gde ovaj Zemljak nalazi motive, ideje, planove i tako dalje. Gde ovaj Zemljak nalazi ideje, motive, planove. Vidi ovo, brate mili. Šta ti, prijatelju? Šta ti, prijatelju? Gde? To ti je. Nije ti ništa. Tako je. Grčiće. Grčiće Milenka prvi deo. Te ja dovatim pa na Dešće Lapa. Pa da vidiš bre. Good game, serio. Te ja dovatim pa na Dešće Lapa. Ti ćeš meni da odbiješ oplate pre podne. Ti ćeš meni da odbiješ oplate pre podne. Pivo. Čekaj, stani. Idi na pivo, Zemljač. Ti ćeš meni da odbiješ oplate. Sunce ti poljubim. Kao da igram sa bolerom, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, pojedem. I lepa, Zemljače. Sve su lepe. Uterteriši tamo. Sunce ti poljubim, neuterterisano. Sve su lepe. Tako je, Zemljače, Grčiće Milenka, eti. Vi si baba. Dobro, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, šalio sam se. Oprosti, izvini, ali šalio sam se. Čekaj, stani, ona ovde. Ćuti. Sad si našao da pričaš. Sad si našao da pričaš kad visi cela tabla. Sunce ti poljubim, pričljivo. Sad si našao da pričaš kad visi cela tabla. Meni dobiješ oblade. Čekaj, stani, polako, eti. Čekaj, stani, ovog da uzmem, ovo mi smeta, eti. Čekaj, stani, prijatelj, ovo mi smeta. Čekaj, stani, ovo mi smeta. Ma ne smeta mi. Ma šalio sam se, eti. Ma šalio sam se, oprosti, izvini, šalio sam se. Čekaj, stani ovde, eti. Čekaj, stani tamo, čekaj, stani vamo, drži vodu dok majstori odu. Šak ti, prijatelj, šak ti, prijatelj, imam pravo da vam šak. Strašno. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi. Pazi šta ti deki kaže, eti. I good game, sir. I good game, sir. I good game, sir. Samo kažeš good game, sir. Samo se kaže good game, sir. Još neki potez. Još neki potez. Samo polako. Dođi, dođi. Šak ti, prijatelj. Gde ćeš? Tremi za novine. Tu stani. Tu stani, malim ti. Tu stani. Tu stani, sunce ti poljubim. Sunce okretavsko. Tu stani. Vidi ovo, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. A ima i toga. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Ima i toga, znači. Nisam vidio, eti. Sudija, nisam vidio, sunce ti poljubim, sudijsko, nisam vidio, eti. Gde? Gde će sunce ti poljubim?
evo me ovdje. Izviniš, šalio sam se. Ode na vrata, sunce ti podijem. Ode na vrata. Znači da pojedeš, da nećeš, a? Dobro, izvini, pa pitaj, treba mi za novine. Oprosti, izvini, treba mi za novine. Pozdravljam, neće, zbog tebe sam, pa dobro, ne možeš tako govoriti, good game, sir. 27.2, sunce ti podijem, ubi me čovjek. Udrije, samo ti zezaj zemljače, čak i stani, vidiš da me napao zemljak, ne mogu mu ništa 200 poteza, ani 250 je. Vidiš da zemljaku ne mogu ništa 200 poteza, ani 250 je. Vidiš da zemljakoviću ne mogu ništa 200 poteza, zemljače, čak i stani da životujete. Čak i stani da promenimo po jedno drvo, eti. Ovo je prije da promenimo po jedno drvo, eti. Dobro, šalio sam se, prosti, izvini, šalio sam se. Znaš kako se kaže, no šalio sam se, razvuci pito, no šalio sam se, zemljače. Dobro, izvini, oprosti, da, nemoj da vam daješ na D4 džabe. Nemoj da vam daješ na D4 džabe. Dobre, polik ne vidi je. O, nemoj, samo da pitam babu, izvini. Znaš kako se kaže, samo da pitam babu, oprosti, izvini je. Tako je, grči se, sunce, ti podijem zgrčeno. Zgrči se. Hoću tu. Hoću tu. Dobro, izvini, šalio sam se, neću tu. O, izvini, šalio sam se. Čak i stani, razvuci pito je. Čak i stani ovde. De! Pojedemo jednom. Daj, prijatelju, grči će Milenka, eti. Ovo se prijatelj, definitivno partica neće završiti sa Remijem. Možda i hoće. Možda i neće. Dobro, šalio sam se. Opet ima 10 sekundi više. Opet zemljak ima 10 sekundi više. A ovo je nevjerovatan čovjek. Ovo je definitivno za rubriku, verovali ili ne, pazi šta ti neki kaže. Definitivno čovjek za rubriku, verovali ili ne. De, pojedem ja nešto, gledam se. De, de, da promenimo celu tablu, ako si zajedite. Dođi, dođi, dođi kod neke napunjene papike. Vidi ovo, eti. Vidi šta među čovjek. Meni da biš uplati. Pa ne može, ne može dva puta, prijatelj. Jednom možda, jednom, znaš, ono, možda padne plafonjerka. Dva put ne može, et. Dva put, prijatelju, ne može da padne plafonjerka, et. Dva put, prijatelju, ne može da padne plafonjerka. Dođi, dođi. Dođi kod nekija. Sad ću ti. Sad ću ti. Moram da skinem kajš. De? A ima i toga. Ima i toga, a? Ima i toga. Gde ćeš, bre? Ovde sam, zemljač. Šak ti je, prijatelju. De? Dobro, izvini, evo me ovde. Oprosti, izvini, ma nisam te vidio, dam F5. Dobre, pa zemljak ne vidi, dam F5. Dobre, pa zemljak ne vidi, dam F5. Dobre, čuti, šak ti je. Razvuci pitu. I on je ovdje. De! Dadi mi šak, čovjek. Meni da obiješ uplati, danas je 4. Nećeš? E, šak ti ovdje. E, ovdje je odavde. I ovo je. Vidi ovo, prijatelju. Da li je moguće? God game, sad, god game. Kako si ga dobio dve? Lako, zemljače, lako. Znaš kako sam ga dobio, prijatelju, dve? Lako sam ga dobio dve. Lako sam ga, Zemljaković je dobio dve partije. Lako. Pazi što ti Daki kaže. Lako sam ga dobio dve partije. Lako. Čekaj, stani polako. C5 u tikvu. Nećeš, prijatelju, C5 u tikvu. Dobro, izvini, šalio sam se. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, šalio sam se. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, šalio sam se. Dobro, pojedem, pojedem, pojedem. Tere, vozi dalje. Radi, radi, ko Dragstor radi. Čekaj, stani, pojedem jednom. Dobro, vrati se, Neno, vrati, mami i tati. Dobro, tare, vozi dalje. Tako je, prijatelji, pa daj mi šansu. Šansa.com, zemljače. Šansa.com, čekaj, stani, polako je. Šansa.com, je. Čekaj, stani, razvuci pito, je. Sada ste odigrali tek 30 partijica. Samo 30 partijica. Prijatelju, samo 30 partijica. Čekaj, stani, drži vodu, je. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu. Šta pretiš, prijatelju? Imaš ideju. Ma ne pretiš ništa u 200. Ma ne pretiš, prijatelju, ništa u 200, je. Ne pretiš ti meni, prijatelju, ništa u 200, hoćeš Remi, jete. Hoćeš Remi, prijatelju. Ha, ha, pivo! Hoćeš Remi, jete. Opet ima 20 sekundi više. Koja si mašinerija, sunce ti, mašinsko, poljebim. Samo da pitam babu, izvini, je. Oprosti, izvini, ali znaš kako se kaže, samo da pitam babu, jete. Hoće, opet Remi, prijatelju. Aha, tvrdo, pa tvrdo, zemljače, tvrdo. Čekaj, stani ovde, jete. Ne, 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 pa gde sad da promenimo neko drvo, jete. Gde sad, prijatelj, da promenimo neko drvo, kad mi treba za novine, et. Čekaj, stani, mogu da siđem do reke, ne mogu da siđem, čekaj, stani, čačni ga malo, et. Čekaj, stani, takni me, takni, polako se primaknije. Vidi ovo, et. Pa nemaj dene džabe da daješ, je. Pa nemaj dene džabe da daješ pod hiljaditi put, pa nisam crveni krst. Pazi, ima 30 sekundi više, brate. Ne, ne, nevjerovatno, brate. Ovo je stvarno nevjerovatno. Lik, 30 partije ima minut. Bukvalno više na satu, igramo na minuti, nevjerovatno. Vedano mi je došlo kao, gde si zemljače, kako si što radiš? Čekaj, stani polako, et. Čekaj, stani polako, sunce ti boljevim. Vodi me čovjek na more, me čovjek odveo. Ej, evo me, moji stari drugovi. Čekaj, stani, odve me čovjek na more, et. Čekaj, stani, odve me čovjek na more. Sunce li mu Moravsko? Čekaj, stani, odve me čovjek na more, odve me čovjek na more. Čekaj, stani, prijatelju, vidiš da me čovjek odveo na more. Vidiš, prijatelju moj, dobri, da me čovjek
odve na more, vidiš prijatelj da me čovjek vodi na more, čekaj stani razvuci pitu nekako negde, čekaj stani prijatelj razvuci pitu nekako negde, dobro razvuci pitu nekako negde. I da petu tikvu, da petu tikvu, da petu tikvu, dobro izviniš ali jesam se, oprosti izviniš ali jesam se. Prijatelju, ovdje već visiš, dobro, to ćemo da vidimo nekako, da rešimo, tu što visiš to nema veze, to ćemo da rešimo na neki drugi način, ali ovdje što visiš to tek nema veze. Vidi ovo, brate mili, šta ti prijatelju, gdje, da istoći, tako je, samo da razvučemo pitu. Čekaj stani pojedem jedna met, čekaj stani prijatelju da pojedem jedna met, čekaj stani visiš tu u nekim pozicijama. Šalio sam se prijatelju, siđem do reke, prvi deo je, šak ti je prijatelju, nije ti ništa, ništa ne brini, ja ću te čekati, dede, dođi tu, tu stani, molim te da ti prodam, tako je, pa ne možeš ti da vidiš sve, pa bojler ti se zapalio zemljače, uključio si da skupo struje, bojler ti se zapalio zemljače, uključio si da skupo struje, šak ti je prijatelj, još jedan ti je, još jedan je, samo vidiš kako ja vozim je, samo vidiš da sam postao lepo, sam postao doktor na lepotu, to hoće kaže, sam postao doktor na lepotu, pivo, ovo će se igrati, još neki minut će se ovo igrati, piši tamo i treba da pišeš, te ja dovatim pa da vidiš je, ti ćeš meni dobiješ oplate, sunce ti poljubi, meni dobiješ oplate, lako da mi odbiješ oplate, daj mi 10% na platu, čekaj stani, nemoj, vidi ovo, vidi ovo, čekaj stani, pojedem još jednome, čekaj stani, pojedem još jednome, čekaj stani, bežanije kraj Beograda, i ima i toga znači, ima i toga, dobro, čekaj stani, ovo će se još igrati, čekaj stani, ovo će se još igrati, sunce ti poljubim, čekaj stani, ovo će se još igrati, uključio zemljak sve na skupu struje, uključio zemljak sve na skupu struje, pazi šta ti deki kaže, uključio zemljak sve na skupu struje, sunce li mu zemaljsko, uključio zemljak sve na skupu struje, zemljak je sve uključio na skupu struje, ne mi slučajno da znaš da bude, nisam uključio danas, nisam uključio sutra i tako dalje. Zemljak uključio sve na skupu struje, pazi. Sve što ima zemljak uključio na skupu struje. Čekaj, stani vamo, eto. I opet ima 40 sekundi. Nevjerovatno, god gledam se, eto. Znači, nevjerovatno, opet ima zemljak više od 20 sekundi na satu. Ovo je stvarno za rubriku, verovalo li ne, pazi šta ti neki kaže. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi. Pazi, ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, prvi deo, eto. Dobro, izvini, drži vodu dok majstor i odu. Izvini, oprosti, drži vodu dok majstor i odu. Čekaj, stani polako, je. Ajde, išao datle, eto. Nevjerovatno, težak čovjek za saradnje, eto. Težak čovjek za saradnju. Jedi, dene, nemoj da si gledan, eto. Teraj, vozi dalje, eto. Dođi, dođi, pojedim jednom, eto. A, nećeš da jedeš to, pa šta nisi, ako imaš herca, pojedi to da te demontažno-montažni radovi je. Pa pojedi da te odmah odvedem na more, sunce ti je moravsko. Čak isto ne vidi ovo, vrati, vidi što nalazi zemljak. Vidi što nalazi zemljak. Stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi šta ti deki kaže. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi šta ti deki kaže. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, pazi. Ali bez zezanje, god jem se, nevjerovatno. Znači svaku desetu, vrati, u proseku, pazi. U proseku svaku desetu, vrati. Pazi, u proseku svaku desetu, vrati. Znači, a ovo ako nije mašina, glavu dajem, pazi. Znači, mašinerija.com, sunce ti je poljubim. Pazi, mašinerija.com je. Dobro, teraj vozi dalje. Pojedim jednom, pojedim još jednom. Pojedim prijatelj jednom i pojedim još jednom. A se tako to kaže, se tako zove to kod vas u kraju. Pojedim, pojedim. Dobro, oprosti, izvini, težak čovjek za saradnje. Oprosti, izvini, težak čovjek za saradnje. Šta ću da te vodim na more, zemljače? 10 dana sa Fudeksom. Uterteriši tamo, 10 dana na more sa Fudeksom. Vidi ovo, brate mili, šta nalazi ovaj zemljaković, gde ovaj zemljak nalazi ove ideje, to mi nikad neće biti jasno, iskreno, iskreno, gde nalazi ovaj zemljak ove ideje, to mi nikad neće biti jasno, čekaj stani pojedem jednom, prijatelju, čekaj stani da razvučem pitu, vidi ovo, visi baba ovdje, visi baba ovdje, čekaj pojedemo jednom, ju pojedem još jednom, izvini, oprosti, došli su mi gosti, gde, čekaj stani, evo me ovdje, možda malo ga čačka u nekim pozicijama, moram da se grčim, sunce ti poljubim, moram da se grčim. Sunce ti poljubim, moram da se grčim. Pazi kad moram da se grčim, sunce ti poljubim. Pazi kad mora da radi Grčića Milenka. Mora da radi ulica Grčića Milenka. Ne znam da sam pričao ja o ulici Grčića Milenka. Možda i jesam, možda i nisam. Možda izgleda nisam. Izgleda da vam nisam pričao o ulici Grčića Milenka. Ulica Grčića Milenka, prvi devet. Si ga to za prijatelj? Nisam, prijatelj, nisam. Čak i stani nisam, čak i stani nisam. Znači kako se kaže, čak i stani nisam. Šak ti prijatelj, nije ti ništa. Šak ti je prijatelju, nije ti ništa. Šak ti je prijatelju, nije ti ništa. I razvuci pitu.
Dobro, drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani šakti, prijatelji, nije ti ništa. Šakti, prijatelji, nije ti ništa. Dep! Čekaj, stani, pojedem ja nešto. Gladan sam, ovde se jede kao na slavi, sunce ti pojedem. Ovde se jede kao na slavije. Čekaj, stani, razvuci pitu. Ma, razvuci pitu. I odem dok si u kafani. Čekaj, stani, prijatelji, jedem dok si u kafani. Dobro, izvini, ne vidim. I good game, sir. Nevrovat. Pivo! Dobar lik, dobar lik. Pazi, dobar je. Ubi me lik, sunce ti pojedem. 32, 3. Sunce ti pojedem. 10 dene bio. 10 dene bio. Čekaj, stani, pojedem ovde. Znaš kako se kaže? Čekaj, stani, pojedem ovde. Matar je vod, težak čovjek za saradnje. Pazi, sad ti deki kaže. Težak čovjek za saradnje. Pazi, sad ti deki kaže. Težak čovjek za saradnje. Vrati se, ne navrati je. Dobro, ajte svima, kako se stradite. Čekaj, stani, polako je. Znaš kako se kaže? Čekaj, stani, polako. Vidi ovo, čekaj, stani, drži vodu dok majstor ode. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor ode. Da promenimo celo tablo, ako se slažeš. Ako se slažeš, prijatelji, da promenimo celo tablo, ako se slažeš. Vidi ovo, čime čovjek nosi. Vidi čime čovjek nosi, sunce ti poljubim, vidi čime čovjek nosi. Tako je, prijatelj, daj mi neku šansu. Čekaj, stani, kako beše, imaš belog lovca, sve na crno je. Kako beše, prijatelj, imaš belog lovca, sve na crno je. Da. Čekaj, stani, polako. Visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Tako je, prijatelju, šak ti je. Nije ti ništa. Nije ti ništa, veruj mi. Veruj mi, neće tebi deki ništa. Veruj mi, šta ti deki kaže. Imaš belog lovca, sve na crno, prijatelju. Beli lovac, sve na crno. Dep! Izdući. Tako je, prijatelju. Čekaj, stani, da se prebacim preko Ibarski. Tako je, prijatelju. Sad možda igramo ovo do jutra. Sad ćemo, prijatelju, da kokamo kokice do jutra. Sad ćemo, prijatelju, moji dobri, kokanje kokica do jutra. Vidi ovo, šak ti, prijatelju. Izdući. Dođi na punjene paprike, sunce ti poljubim ja tvoje, te ja dovatim na 200 vapa pa da vidiš je. Ti ćeš meni da obješ oplati. Ti ćeš meni da obješ oplati. A ovde? A? Samo da pitam babu, zemljač. Vidi ovo, samo da pitam babu, vidite. Što nisam odmah otišao? Što dene nisi odmah otišao? Što dene nisam odmah otišao? Gde ćeš? Gde ćeš? Gde ćeš? Dama, dama. Dama da nije sama. Dama da nije sama. Još jednog si kafani. Još jednog si kafani. Još jedan, čuti, još jedan, gde ćeš staneš, gde, još jedan ovde, gde ćeš, još jedan ovde, aha, pivo, još jedan ovde, čuti, još jedan ovde, čuti, još jedan ovde, čuti, još jedan ovde, remi, remi, kod je, da, trvi, da piši, 3-0 zemljače, pa 3-0, pa 33-0, 43-0, čekaj stani, ovaj mi još nije zvao, čekaj stani, polako je, čekaj stani, ovaj mi još nije zvao zemljak, čekaj stani, drži vodu dok majstor jode. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i ode. Čekaj, stani, F5 u tikvu. Može F5 u tikvu ovde, u nekim pozicijama. I F5 u tikvu. Ma, može, daću ti sve, prijatelju. Samo ti jedi, prijatelju. Nemoj da si gladan, jedi. Znaš kako se kaže, prijatelju, nemoj da si gladan samo. Molim te, nemoj da si gladan samo. Ostalo ćemo da se dogovorimo. Pivo! Čekaj, stani, znaš kako se kaže, pivo i to veliko pivo, prijatelju. Vidi, ovo, opet nemam patis. LD6 predam odmet. Neće, zemljak. Zemljak posto Dobrice Ćosići. Zemljak posto Dobrice Ćosić, neće biti. I LD6 mat, na sred table biti. LD6 mat na sred table, god je. Verovatno za rubriku, verovalno li ne. Pazi što ti neki kaže. Ovo je stvarno za rubriku, verovalno li ne. 33 prema 3. Utepteriši tamo. 33 prema 3, sunce ti poljubim. 10 dene bio, 30 partije. To mi treba za novine. To mi treba za novine, zemljače. Tako je, tu stani je. Te ja dovatim pa podešće vapo je. Deki, pored ovih... Šta si rekao, zemljače, šta kažeš, šta kažeš, ovih tvojih pobjeda i tri, pa tri je, pa samo tri, zemljače, samo tri je. A si u tefteristu tamo da su to samo ipak tri partijice, nisu to bilo koje partijice, nego samo tri partijice. Čekaj, stani polako, čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu, čekaj, stani polako, znaš kako se kaže, drži vodu dok majstor i odu, čekaj, stani, pojedem ovde jednom, treba mi za novine, pojedi to da pojedem, dobro, čekaj, stani, drži vodu, dobro, ajmo ovde, ajmo ovde. Kako beše, prijatelj, imaš belog lovca sve na crno, eto. Kako beše, prijatelj, nemoj, Dene, pa ne možeš tako raditi, pa ne možeš, Dene, tako raditi. Opet ima 20 sekundi više. Ne možeš da igraš protiv ovog lika, jednostavno ne možeš da igraš protiv. Pazi što ti deki kaže, ne možeš da igraš protiv ovog lika. 20 sekundi ima više. U svakom trenutku ima 20 sekundi više, pazi. U svakom trenutku zemljak ima 20 sekundi više. A za rubriku verovali ili ne, pazi. Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi što ti deki kaže. Pazi šta ti deki kaže. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu. Nevjerovatno, good game, sir. Ne može igraš protiv njega. Da. Ja ne znam šta mi su za ovo pričali. To si upravo.
To si upravo, čekaj, stani, ovdje puca kao za novu godinu. Znaš kako se kaže, prijatelj, ovdje puca kao za novu godinu. Dobro večer svima, dobro večer, moj gal. Poštovanje, kako se, šta radite? Igramo partije na mirad malo. Kokanje, kokica! Mnogo lepih večeras. Puca kao za novu godinu, sunce ti polje. Da. Ja se ne nerviram, brate. Ja tih prijatelja problema nemam. Izvini, ja tih prijatelja mojih problema nemam. Ja se ne nerviram. Ja dovodim po 10 ćevapa i to opušteno, razumeš? Ovo je novo. Ne možeš tako govoriti, zemljače. Ovo, ne možeš tako govoriti. Ne možeš tako prijatelju govoriti na mom kanalu. Čekaj, stani, moram da se Grčića i Milenka. Čekaj, stani, prijatelju Grčića i Milenka. Prepodne. Čekaj, stani, prijatelju Grčića i Milenka. Prepodne. Oprosti, izvini, ali, znaš, moram da se Grčić i Milenka prepodne. Nekako negde. Čekaj, stani polako, jesi iđi do reke. Aj, siđi do reke, nekako. Skakače 6. Neće zemlja skakače 6. Neće zemljaković skakače 6. Tako je, prijatelju, ne vidim, čuti! Vidi ovo, brate mili. Vidi šta nalazi čovjek. Vidi šta nalazi zemljaković. Zemljinaca. Topev 7 i matu 3. Matu 3. Ima mata. Nema mata, dobro je. Dobro je, nema mata za 3 sata. Dobro je, prijatelju, nema mata za 3 sata. Čak i stani ovdje da se pojede nešto i matu 2. Lepo je. Nevjerovatno, good games. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Ako nije svaka preko 90, nije ni jedna, pazi. Pazi, ovo, prijatelj, ako nije svaka preko 90, nije ni jedna. Dobro, materaj vozi dalje. Ma, uvek, sine, no, takni me, takni, polako se primakni. Uvek, prijatelj, materaj vozi dalje. Znaš kako se kaže, prijatelj, materaj vozi dalje, što nisam B4. Što da ja nisam B4 odigra. Dobro, materaj vozi dalje. B4-ica, moram zapalim tablo nekako. Moram, prijatelj, da zapalim tablo nekako, sunce ti poljevim. Moram nekako da zapalim tablo. Misliš tu, prijatelj? Čekaj, isto ne pojedem jednu. Promenimo celo tablo. Daj promenimo, prijatelj, celo tablo. Dobro? Ovo se još igrajte. Ovo se još, prijatelju, igrajte. Kaže, ovo se još igra. Pa, prijatelj, još nismo ni počeli. Veruj mi, prijatelju, moj dobri. Ovo se još nismo ni počeli, sunce ti poljubim. Ovo će se igrati još mnogo dugo, pazi. Mnogo dugo će se ovo, prijatelj, ova partijica igrati. Mnogo dugo će se, prijatelju moj, ova partijica igrati. Veruj ti, deki je. Dep! Tako je, sunce ti poljubim, te ja dovatim na podešće vapa pa da vidiš. Čekaj, stani polako, neću, prijatelji, da se menjamo. Prosti, izvini, gde sad da se menjam? Čekaj, stani, pojedem jednom. Siđi do reke, Dene, siđi do reke. Čekaj, stani, drži vodu, čuti! Pojedem jednom. Čekaj, stani, B6 u tikvu, čuti! Sad moram da ga odvedem na more. Sad već mora da radi moravska ekipa. Sad mora, prijatelj, da radi moravska ekipa. Moravac ja mora da se oplete ovde. Jedan prijatelj Moravac mora se oplete ovdje. Vidi ovo, da li je moguće da će prvi da izađe? Da li je moguće da će, zemljače, prvi da izađeš ovdje? Da li je moguće, moj dobri zemljače, da ćeš prvi da izađeš? Samo da pitam babu. Mat, nema mate za 3 sata. Nema, prijatelju, mate za 3 sata. Dokaži. Dokaži, prijatelju, da ima mate. Dokaži, prijatelju, da ima mate. Dokaži, prijatelju, da ima mate. O, pivo! Bežanija kraj Beograda, sunce ti poljubim. I mat na sred table. Good day, sir. I mat na sred table. Sunce ti poljubim. Da, imam, izvini, zemljače, žuri me, izvini, zemljače, žuri me, izvini, žuri me autobus je, znaš kako se kaže, izvini, prijatelju, žuri me autobus je, znaš kako se kaže, izvini, prijatelju, žuri me autobus je, znaš kako se kaže, oprosti, izvini, prijatelju, ali žuri me autobus je, čekaj, stani ovde, znaš kako se kaže, oprosti, izvini, prijatelju, žuri me autobus je, čekaj, stani ovde, ovde, kaže, oprosti, izvini, prijatelju, ali ja žuri me autobus je, znaš kako se kaže, oprosti, izvini, prijatelj, ali žurim autobus je. Dobro, izvini, pa žurim, šta ti pričam, žurim, pa žurim, šta sad je. Šta sad da ti kažem je. Vidiš da žurim autobus je. Vidiš, prijatelju, SD5. Ovdje će da puca kao za novu godinu, sunce ti pođe. Ovdje će Dene da puca kao za novu godinu. Čekaj, stani Grčića i Milenka, eto. Čekaj, stani Grčića i Milenka, prvi deo. Visi tamo, visi vamo, cela tabla visi pre podne, eto. Dobro, ovaj te odve na more. Pa dobro, šta ti pričam? Šta ti pričam, prijatelju? Odve na more, šta ti kažem? Ali bitno da je dobro more, eti. Bitno da je ima more, bitno da još uvijek ima mora, eti. To je bitno da ima mora, zemljače. Bitno je da mora, da mora, da moram na more da ga vodim, zemljače. More. Tako je, prijatelju. Pojedem nešto da ne budem gladan. Vidiš da sam propao, nemam ni 110 kila. Vidiš da sam propao. Tako je, prijatelju, ovdje će da puca kao za novu godinu, eti. Ovi zemljak se ne boji što će dvojica i milojica da izađu na vrat. Ovi zemljak se ne boji što će dvojica i malene i milojica da izađu na vrat. Čekaj, što nije ovde, eti. Prijatelju, ova se neće završiti u remijama, ti slaže sa mnom, eti. Jeli, prijatelju, moji dobri, ova se neće definitivno završiti sa remijama.
Možda. Možda. Čekaj, stani Grčića Milenka. Čekaj, stani s Grčića Milenka. Pojedem jednom. Taksi, taksi, taksi! Kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike, veće od Amerike. Taksista, moj maleni, taksista. Taksista! Stani, pojedem ovde, vidite. Čekaj, stani prijatelj da pojedem nešto, gladan sam. Oprosti, izvini, gladan sam. De, de! Čekaj, stani, pojedem, pojedem, vidite. Čekaj, stani prijatelj, pojedem, pojedem. Si siguran, prijatelju? Čekaj, stani da pojedem ovde. Čekaj, stani, vrati se, ne novrati. Prijatelju, valjda ću moći da te demontažno-montažni radovi. Šak, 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 pao mi na oči. Čekaj, stani, brzije sunce, mu poljubim brzo. Čekaj, stani, brzije sunce, mu poljubim brzo. Good game, sir! Sve na vreme, klasični sajđi, eto. Jeli, zemljače, šta kaže? Ha, ha, neki igraš proti mašine, eto. Pa dobro, šta ti kažem? Dobit mašinu tri partije. Četiri partije, nemoj da zezaš. Četiri partije sam dobio mašinu. Nemoj da zezaš, je. Nemoj da zezaš, četiri partije sam dobio mašinu. Četiri partije sam mašinu odve na more. Sunce ti mašinsko. Čote! Čekaj, stani rolovano, vidite. Čekaj, stani rolovano, prijatelju. Čekaj, stani da pobegne na rolovano. Vrati se, ne na vrati. Ajde, heduci, uskuci. Dobro, šalio sam se, oprosti, izvini, mogu da se šalim. Težak čovjek za saradnje. Vidi se odmah da je težak čovjek za saradnje. Čekaj, stani ovde, vidite. Čekaj, stani ovde. Čekaj, stani da se prebacim, prijatelju. Oprosti, izvini, moram da se prebacim nekako negde, vidite. F4, F5, H4, H5 u tikvu, punjene paprike, pa nemoj da mi ispadaš, pa nemoj da mi ispadaš, sad si našao da mi ispadaš, kad moram zemljaka da odvedem na more, 10 dana sa Fudexom, i F4 u tikvu, i F5 u tikvu, moj igri za sve pare, tako je prijatelj, ovo se neće završiti remijem, samo da znaš, da li si ti, šta si ti, ko si ti zemljač, znaš kako se kaže, ko si ti zemljač i odakle si ti zemljač, moj prijatelj, ko si ti i odakle si ti, pa nije bitno ko sam ja zemljač. Bitno je da kokam kokice za moji dobri zemljače i to pre podne kokam kokice u Knez Mihajlovoj. Ako ti treba za novine, vjeti. Ako ti, prijatelju, treba za novine, taj sam, vjeti. Ako ti, prijatelju, treba za novine, taj sam. Kokam kokice u Knezu pre podne. Do 2 sata samo, samo da znaš. Samo do 2 sata je. Samo, prijatelju, do 2 sata kokam kokice. Posle, znaš, radim montažno-demontažne radove. Pivo! Čekaj, stani, da pojedem ja nešto, ovde se jede ko na slavi, sunce ti poljubim, ovde se jede ko na slavi, čekaj, stani, dobro, god jem, nevjerovatno, god jem, ne radim još ima male vremena, samo da pita babu, misliš da nema automovere, misliš, prijatelju, da nema automovere, misliš da prijatelju nema automov, što se kaže da vuče potez mašina, misliš da nema automove, čekaj, stani, da promenimo celu tavu, pa dama da 4 dana pojedi džabe, pa dama da 4 dana pojedi džabe, čekaj, stani, polako, čekaj, stani polako, za rubriku verovali ili ne, brate, za rubriku jedi nemoj da si gladan, jete, išo da tleti, a na dama B2 što visiš, to tebe ne zanima, jete, to tebe, prijatelju, mene zanima, što visiš ko lustar, jete, ovo se još igra, sunce ti poljubim, što nisam tu stao, Dene, pa tu stani, odvedi ga na more, ga odvedi, sunce ti poljubim, i opet u tikvu, napadni zemljake, vidi ovo, čekaj, stani, išo da tleti, znaš kako se kaže, čekaj, stani, išo da tleti, napade me čovek, kao da sam mu neprijatelj, pojede džabe, ne mogu da pojedem, mogu da pojedem, mogu, prijatelj, da pojedem jednom, treba mi za novine, ili, prijatelju moji, mogu da pojedem jednom, pa samo da pitam babu, izvini, malim te, tu je u blizini je Bakuta, nevjerovatno koja je mašina, sunce ti poljubim, znači, ovo je nevjerovatno, znači, bukvalno nevjerovatno, dobro, okej, dobro, good game, pivo! Čekaj, stani, dobre partije, pucalo večeras, kao nikad, sunce ti poljubim, i opet 2600, sunce ti poljubim, good game, sir, hvala puno svima, za sve i na svemu, evo, pusti mi poruku, ovaj, došle, odlično, malo smo na večeras, kokali kokice, na minut, pucalo kao za novu godinu, lik je dobio, good game, sir, dobre partije, zemljače, dobre partije, 40:4 mi je lik dobio, moj djene, pivo, kako se stradite, ste dobro, šta ima novo, šta se dešava, hvala vam puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, dimba, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs, na trovo.live, također dtčs, ako vam treba, trener šaha, molim vas, kontaktirajte me na tasev.net.hotmail.com, da napravimo saradnju, da, pa dobro, pa super, šta ti kažem, drago mi je, da, trebalo bi, pa trebalo bi, vidjet ćemo, vidjet ćemo šta gde kako je, ojte, odveo na more, zemlja, čet, Dobro, super, teri vozi dalje. Nikad teži čovjek za saradnje. Ma teri vozi dalje.
smer mašinovađe, kaže, završio čovjek fakultet, smer mašinovađe. Pazi, svako je preko 90, sunce ti je bolje, materija vas dalje. Evo ga zemljak, odlično je. Čak i stavio ovaj studija svirao kraj. Da, da, pa dobro, ako ti tako kažeš, ako ti tako kažeš. Hvala puno svima za sve i na svemu. Pozdrav za sve drugare, odavde, odande, nemojte mi zameriti, evo, dobio sam poruku, čas mi počinje za neki minut. Svako dobro želim, laka noć, čuvajte se, vidimo se, pozdrav, pivo!